novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Koliko sam dugo čekao ovo da radim, samo nekih deset dana, kao da je bilo 17 godina. Dobro, došli u novi izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom, izvinjavam se što nisam bio tu. Koliko, koliko sam propustio? 4 šta 4 komada. komada, Kao da je prošlo ne znam koliko, Od ali... Od četvrtka onog tamo. Jeste, ali... da. Ljudi, imao se neko trovanje hranom koje je bilo prilično onako agresivno i bilo je prilično neprijatno. Moram priznati da nisam imao tako loš osjećaj u životu. Trovao sam se i ranije hranom, bilo je tih neke, ono prođe da dva. Uvoli da se tako, da, sveme sveme vreme, vreme, se otroje. Da, da, organizam se ne opusti, <laughs> ali ovo je bila neka jača priča, tako da ovaj, morao sam malo da odmaram. I stvarno sam odmarao, tako da um, Nedostali ste mi i hvala vam puno što ste slali mnogo, mnogo poruka. Dobio sam zaista za poruka. Nemojte zamriti što nam možda neki nisam odgovorio sa, sa brojeva sa kojih ne znam, naravno ljudi koji me znaju pa su preko ovoga skapirali da, da, da nisam baš u formi. Zašto ja kad ne podcast, to znači da je baš, baš drama, a bila je baš, baš drama. A, uh, sve u svemu, opet smo tu, opet smo zajedno, Kuzmar, kako si ti ovih desetih dana prošao bez mene? Kažu ljudi da si se nešto, ono, samo zvezde i to. Da, da, samo zvezde i bio je jedan moment nervoze. Da, da, što me zub boleo to veče. Što pa je pa sam... moment nervoze? Ja, jednog sam banovo. Šta je radio? Je Gandhi potvrdio ovo? Banovao sam jednog, da. Kako sam? sam rekao, molim te, Gandhi. A šta je radio te? Napisao napred partizanu? da. <laughs> Napisao je, hej, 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 napred partizan i ja sam po, poludeo i... Ne, bilo je dobro, bilo je dobro, ovaj zato što je jako dobra komunikacija bila i bilo je zabavno i naravno osim nije tim isto. Jedima. Da, osim s tim jedim, da. Ali oj ovaj nije bilo naravno isto iz prostog razloga što uvek imaš da ubaciš nešto novo i nešto o čemu ne razmišljamo i ovaj otuda i mnogi koji su koji su komentarisali naravno da žele da nas gledaju obojicu i jeste lakše, ali nadam se da da ovaj neće biti mnogo prilike za tako nešto snašao sam se, međutim to nije to. U svakom slučaju tu si što je najvažnije i mnogo dešavanja koje neke, od kojih neka, neka dešavanja možemo da prokomentarišamo zajedno s obzirom da nisi bio tu, a i van toga, u, samo u vikendu i svegom što se dešavalo, opet je bilo dosta interesant noć. Moram da izvijem Ljubav Vladi Đur. Vlada Đur, ti si moja simpatija, pošto napisao ovde kao Tony Soprano. On stvarno u drugoj, drugom serialu na kraju ima trovanje hranom katastrofalno i to je posljednje epizode kada takav sa Bangav ovde i kada Rok Novog Pusi jedna od antologijskih epizoda Sopranosa. Tako da jeste. I ovaj, to mi jedan drugi rekao, kaže, brate, ali te uhvatilo kao ovog burazira. Ali stvarno, to je bio četvrtak. Ja sam tada trebalo da radim Makabi. Makabi i Baskonija i dva sata pre prenosa je krenulo, videlo se da nešto neće biti u redu, on se završio i urgentnom i dalje već kako ide, ali stvarno ja kada ne radim prenosi i kada ne radim ovde, to stvarno znači da je baš, baš zeznuto i moram priznati da sam u životu imao dosta tih teških noći u smislu fizičkih povreda. Poslednja je bila ta povreda ramena koja me ovaj, vratila jedno 16 godina unazad, ne u dobrom smislu, a Bilo je i takvih stvari kao te povrede, lomljenja nosa i lomljenja svega i svačega, ali ovakvu nemoć i ovakav problem i ovakvu, da kažem, uh, muku, uh, to je zaista nešto što ne pamtim. Pa čak i ta korona, mislim da smo svi bili zaraženi u nekom trenutku, ja mislim da sam dva puta bio, to na mene nije uticalo uopšte, čak mi je prijelo malo da, da iskuliram, ali da ja recimo ono, NBA ili da ne mogu da spavam da ne mogu da gledam NBA da ne mogu utakmicu da gledam koliko ove bez veze, to je to to nisam mogao da verujem da će se desiti. Al u svakom slučaju je bilo uh, sve i svačega za ovih 10 dana, svašta se dešavalo, otišao je taj Šabaz između ostalog, tako da ćemo i to prokomentarisati. Ako već Kuzma nije na na svoj. Ne, ja sam, ali da, možeš ti da daš neki da. taj pošto je to neko najupečatljivija stvar prošle nedelje. E, ja mm -hmm. sam dosta pričao o toj duploj nedelji. Uh, e, pobedi nad Makabijem, Zvezde, porazu Partizana koji ne remeti ništa, jednostavno nije nije bilo za, za očekivano da Partizan triumfuje u Madridu. Međutim, ovo što se desilo za vikend, to je nešto što je malo ipak specifičnije, a, a zaista bih volio da kažeš šta misliš o Šabazu, jer uh, ono, što je, ono što je ostalo kao jako ružno, to je ta komunikacija, sećaš se komunikacija Mesina, koji prvo tako, ubacuje tako. nešto, nešto bez veze, nešto po priču nedolično, pa je došao u i rekao samo se šalio jer to je bila neka interna priča. Jasno, njegov do da odgovor, da njegov odgovor koji ajde ću kao nemoj da se lečiš sad ti ovim mojim problemima kad si loše startao sezonu i na kraju završi u Milanu. Neka su se našli, želim im sve najgore iskreno govoreći jer takav igrač zaista nije pojavio u zvezdi. Tako neko ko je na taj način došao sa, u te težine igrač koji je došao nije bio takav, a da je neko manje stvari uradio na terenu, takođe nije bilo. Prosto neki od kojih je to možda i očekivano, pa ajde. Ali mi ovo deluje kao jedna jako ružna epizoda i kažem, iz tog razloga ne bi, ne bi, ne bi želao da, da Armani no, prosperira posle svega ovoga. Da, ovde ljudi komentarišu kako mi je malo čudan glas, definitivno jeste, zato što sam eto, u tom periodu, sada je to već iza mene, ali jedno 7000 puta sam povratio stvarno i ovaj deo je ovde... Mogu, možemo da otkrijemo ljudima da je ovo artificial da, intelligence, da uopšte da, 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 da. nisi u studiju. Da, i kažu da se smršao što je logično kada ne ideš jedan, tri, četiri dana, čak sam se u poslednjih par dana povratio, znači je pre, recimo, petak, četvrtak, petak prošli, to je bilo Da ne verujete kako stanje. E, elem, što se tiče Šabaza, e, nije mi jasno to oko, oko Mesine i svega. Pritom, sam na strani Mesine, zato što mislim da je on gospodin koji čak i kad je to rekao da ovaj želi da se vrati, očigledno je bilo istina. Dakle, definitivno je bilo istina. A pritom, e, on je našao tu da komentariše, da sad kao štiti. Onda je Zvezda stala u njegovu zaštitu. Da, sači. da, da, da. I ja bih zaista volao sada, č, č, da li mi veruješ da više ne mislim da je toliko problem u njemu, očigledno dečko nije, nije sav svoj i taj Armani me nervira zato što on postao utočište za te koje mi kao ovde ne znam šta Mirotić, ne dođe u Partizan ili ne znam šta se desilo, idu Armani. Šabaz ovde jadan prolazi u neku dramu, idu Armani. Ali uh, volao bih da se Zvezda oglasi. Šta više da kažu? Ne, ne, da kažu da. tačno šta je bilo od prvog da, dana. Da i da to bude za buduće zato što ovo ovo je jako loše za klub i jako loš imidž kluba zato što će on sada da ode tamo i da priča nešto I on verovatno svojim nekima će da kaže nešto ili ako ga pite sada taj Kemba Walker ili neko Da, neko, da, da vredi te... Šta... da. Ne, on će ne, ja, brate, tamo se I onda bi klub trebalo kao što je štitio njega da sad šta, zaštiti sebe. Slašen pritom se. pritom je definitivno veliki promašaj. Šta god da se desilo. I žao mi je zato što u Zvezdi je to česta pojava. Mi znamo da je Bjelica došao i onda je bio tu i onda Znači sad ne znamo šta se tu dešavalo. Drugi je trener, drugo je sve. Pritom kod Šabaza očigledno nije bio problem trenera. Pa rekao še re, žena i dete, pa na kraju nije ni to. njegovi da, da. Njegovi problemi su krenuli sa Duškom i nastavili su se sa Janisom. A koliko sam ja čuo i koliko je zaista izgledalo i koliko smo, ja mislim, svi videli, imao je podršku do da bojce. jedan ga nešto nije ugnjetavao. I, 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 od, i, od, i, od, I od oba trenera i od svih igrača. Znači, nema, nema izlaska da on nije bio neko da Jeste. ga tamo bodri nešto i uopšte njihov odnos i to sad Nedović i on su do, super komunikacije, on je poručio neke patike. Ovaj, dobio patike, možeš misliti, ali kao to je dobro za hemiju i ovaj ode dan kasnije. Sve naopako, A bojim se da počinje onim momentom koji sam ja me prokomentarisao, to ne znam da li smo bili zajedno, ne mogu da se setim. Zato što sam i sečen ja na tom na tom video snimku kad smo pričali onome kad Šaba izlazi preko preko. Da, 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 preko, da, da si to, to, to su prvi primetili da. To su neke nedopustive stvari, prosto to ne radi čovek koji je deo tima nigde, ni u jednom ozbiljnom timu i uh, ima samo jedna, jedna, jedna digresija. Danas sam sedeo u nekom košarkaškom društvu i krene neka priča od prošle godine ipak relevantni izvori, dakle nisu neki navijači, nego su ljudi iz sveta košarke. I kažu da je bilo prošle godine u jednom našem klubu, ajde ne bude sada da otkrivam da li u Zvezdi i Partizanu, da su zakasnila dva igrača na avion. I pojavili su se kasnije. I na pitanje nas, koja je konsekvenca bila, kaže, nema za zamisli, nema konsekvence. Jer da li je moguće da to ne stoji u nekom pravilniku, da čoveče, ako ne dođeš na utakmicu ima neka neka kazničica. Ja znam ko je da igrač. Znaš, pa eto. Da. Jel, jel, jel smemo da kažemo da više nisu tu? Smemo, da. Da, da. E, definitivno više nisu tu, ali ne vjerujem da, je, da je problem sa tim što su zakasnili na avijen, ali opet kažem, u zvezdi takve stvari već postaju simptomatične. Mi smo prošle gojene imali e, neobjašnjivu situaciju sa Lukom Vildosom, pa onda bilo kao napustila ga devika. Da je, slušajem, molim te. Ili prona. već, ne znam šta, to su, to su neke stvari koje su se sigurno dešavale silnim igračima ranije, pa nije uticalo na njih. Pa smo onda imali tu, kažem, još jednom specifičnu situaciju sa Bijelicom. Gde on došao, pa je nešto trenirao, pa onda neće, pa kao ide u penziju, pa još uvek je tu, ali možda Fener, pa će sad da se vrati. To su neke stvari koje ostavljaju mnogo prostora to su, za to su kalkulacije, zvezde, za spekulacije. To su ljudi zvezde interno ispričali, da su hteli da zaštite i taj njegov ugovor i sve to, jer nije, nije baš tako moglo lako da taj dogovor koji je postao Fener zvezda mora da bude ispoštovan u nekim klauzulama. I oni su stvarno hteli da zaštite njega u tom smislu. Dakle, ali opet to nije otišlo predaleko u smislu objašnjenja šta se desilo. Nije se mnogo toga desilo, ja mislim da on nije bio spreman za sve ovo, a da na jedan, na jedan zaista mislim pozitivan način nisu hteli da, da, da naprave još neku veću štetu. I onda je tu ostalo ta nedoumica za sve šta se u stvari konkretno Desilo, meni je žao što je Bjelica prošao kroz sve to, bio sam skeptičan i to se sećaš, zato što je mnogo velika pauza godinu dana, on je došao u Fener i ti kaže da si gledao te neke utakmice u Turskoj, možda ih je bilo tri, ali to je bilo za jednu je godinu, bilo je to za jednu godinu mnogo malo od jednog igrača. Da, šta mi smete, smete mi što se sve to znalo pre nego što je popisao u Zvezdu. Pa je, ali kažem ti, možda, možda neki, neki deo ugovora koji mi ne znamo, a se, okay, da je, da ali već u, sada koristi igrač. Već, već postaje sada, uh, postaju neobjašnjive neke stvari, mi i dalje ne znamo šta je bilo sa Raduljicom. Kako je Raduljica li, došao, došlo, došlo, zašto je došao, a, ali se pom, pominju se neki novci. možda ako je bio, ali ja mislim da on nije bio spreman da igrao. On je sad spreman da igra u Marusiju. Ali definitivno su znali to prema što su ga popisali. Dakle, i da li je stigla neka direktiva, e, Raduljica će dođe, ne vjerujem da je neko njega probao i da je on došao, i da su rekli u jevo te vidiš što je dobro da je da ga potpišemo da su onda sutra rekli a ipak znaš mislim da ne može ne ja, znam zaista to znaš. ne možemo saznamo zato što prosto možemo samo da nagađamo meni je drago što se on ipak kroz taj trening očigledno je dobro trenirao ovu sezonu prošlu sezonu. jer ipak naći posle godinu dana na igranja Marusi igrati e, ja, jeste, ali dobro. Marusi je njegov nivo trenutno i to je bio prošle godine tako god je, je tako je tako je tako je tako je samo sa zvezdom je postao neobjašnjiv ono što je on on je što je on odigrao u tih nekoliko utakmica to je za na nivou ABA lige bilo prihvatljivo Da, nije bilo na prihvatljivo na nivou Euroligije, ali dobro, i to je neka prošlost. E, otišao je Šabaz, otišao je Kuzmić, meni je žao što on ove godine faktički nije dobio e, nikakvu šansu. Vidim da se Zvezda oprostila od njega, ide u FMP, vola bi da igra zato što mislim da, da, da je čovek koji je dobar niz godina držao tu Zvezdinu odbranu kada nije bilo mnogo centara on je bio jedan od redkih koji ipak tog tavare sa da neutrališu u jednoj utakmici koju je Zvezda igrala u egalu te četvrtine prošle godine pa izgubila ili pretpošle, nemo više se setim. Tako da mi je drago što će ponovo igrati, a je u skladu s tim, eto ja ne prelazak koji mi je potpuno onako, ja ne mogu da razumem to, ne znaš što je neko tu u pravu ili nije u pravu, nego prosto je jedan čudan prelazak, Danasković iz Igoke u podgoričku budućnost. Danas je mega pobedila Igokeu. I ja sumnjam da bi to baš tako bilo da je i Tanasković bio u ekipi. A kako se neko odrekne, koji je dogovor, koja je ideja, šta je bolje tamo? Jer uvek pričamo bolje minutaže, ali tako? Tanasković ima ozbiljan status i minutažu u toj jednoj aba ligi. Da li će on pomoći budućnosti u Evrokupu? Da li će se uklopiti u sve to? Da li... Nemam ideju, niti je to nešto što je izvesno. Ali mi je prosto žao što je napustio tim koji ide u jednu sredinu u kojoj se desilo šta se desilo za vikend, gde su navijači hteli da se obračunaju sa igračima, pa je neko i došlo do slačunice, pa je svašta bilo, pa sad se priča o rekonstrukciji tima, pa sad spominje i kamenjaš. Sad i onda pređe u budućnost. To su neki potezi koji meni potpuno nisu jasni iz vizure mene kao trenera te ekipe koji se bori da bude među prve četiri, je li tako? A je legitimno ako dođe on i kaže, Mi sada u Fibinovom ligi šampiona smo završili, imamo 0 od 6. Ja Mo, hoću da igram moguće, ne, europskom nivou, ne, moguće, moguće. hoću da igram na Eurocupu, zato što ipak je budućnost iz budućnosti još moguće. bolji. Možda je on dobio dobaru ponudu, možda je tu hiljada nekih stvari. Ali mislim da je do njega, mislim da je on sada video budućnost kao to neku ne priliku gde A, ne, može da ne se znam, dokaže, ne, gde može da pokaže na evropskom nivou. I to je moguće, ali mi je krivo što je otišao. Definitivno. No, krivo mi je što se jedna i jedna hemija narušila. Ajde vidimo. Kažem, zašto, zašto potenciram ovo? Zato što ti prelazci nikad nisu bili mogući, bar ne u naše vreme, jako je teško bilo preći iz kluba u klub i onda je da ne bi bio neko bio zarobljen godinu dana, onda je postojala jedna fenomenalno čudna opcija, znaš kako je glasilo? Mora da se dogovore trener i onaj trener i igrač. I svi da se dogovore, svi da prihvate te neke uslove. Dakle, ne može, može da ode jedan za nula, a može da ode i kao zamena ili šta godi jako redko je to polazilo za rukom, konkretno ja sam tad bio u Beobanci, pa znam koliko je Darko uložio vremena da nas obuči za neke stvari i sad kaže, zamisla mi dođe neko novi. I tu ne može to, treba još tri meseca sad taj neko novi da uđe u sistem i onda je to uglavnom propadalo. Sad su malo drugačije vremena, ali uh, vidjet ćemo kako će se svi oni o kojima smo pričali snaći i još jedan transfer koji može da bude vrlo interesantan za Partizan, prosto ne mogu da kažem da znam kako će se Jalen Smith naći, ali ono što su hteli, da nađu playmakera i zamenu, nadam se da je potpisao do kraja sezone, jer onda je igrač miran u glavi, da vidimo kako će to ovaj, pomoći Partizanu koji nije izgledao dobro sad za vikend, a jeste izgledao fenomenalno protiv Valencije, ali o tome ćemo malo i da, priču. da pričamo. Da, pričat definitivno i o njemu, a pričat i o... Um, ja želim da kažem, ne znam li si ti prokomentarisao malo taj dolazak i lespija. Tako da ćemo se sada zadržati da, ja, još nismo, na tome. Da, nismo imali to, tako je. Luka, koji telefon koristiš? Ovo je neki Samsung stari, a možda bih i menio telefon da nam legenda Iki nije ove maske poklonio. On je napravio to samo za nas, pitao nas koje telefone imamo, nismo znali zašto i čovjek nam je to napravio. E, inače, da pozdravimo Nikolu, Nikolu i Mateju koji su ovde sa nama. Molim vas, recite nešto da ne misle da ložim nešto. Da, Kaj, bilo šta. Evo, našveli e, čuj se. Čuje se, čuj se, čuj se osmes u pozadini. Uh, tri momka i Gandhi, e, uh, koliki je odnos? Kada sam ja sam sa Kuzmom i Gandijem, 2-1 je za zvezdu. Koliko je sad odnos? 5-1. <laughs> pa da, Kuzmina, Kuzmo dovodi svoje. Neverovatno da partizanovci ne dolaze, ali možda i bolje posle <laughs> ovog poraza od Zadra. Moram priznati da je meni, da li možda zbog tog mog stanja prethodnih 10 dana gde sam zaista imao i tu, ne računići jedno, dva, tri dana drame, ali zaista sam gledao mnogo košake bez bilo kakvog onako uh, stresa ali je za Partizan ovaj konkretno bilo bilo dosta dosta negativnih osjećanja i pričat ćemo o tom meču, ali um, ajde da, da pogledamo komentarišam malo tog Jelena Smitha. Generalno, um, Kuzme, ja ne volim kada neko počne sezonu negde i ne uspe i onda dođe i ti od njega očekuješ mnogo. Da, uvek je, uvek je, da, uvek je I ne, ne, ne pati mnogo. Ajde, ajde baš sam vi, sa, podsjetite nas ovde, da li je bilo takvih primjera, da neko pređe iz nekog kluba, dođe u neki klub kao veliko počanje, on je došao kao veliko počanje iz, iz Albe u Virtus, i onda ne napravi tamo ništa i sad dođe ovde u ekipu koja ima rekao bih iste ambicije kao i Virtus možda i veće. Sada stanje na tabeli je takvo da je Virtus možda za, za koju pobedu ispred. Ali meni iskreno ovaj, evo, kažem, ne mogu da, da, da zapamtim neki sličan slučaj. I ako kažete Lesor, Lesor ipak sa Makabijem imao dvomesečni ugovor. Dakle, znalo se na čemu je. Smith je došao, nije prošao i, i vratio se. Ja bih recimo više volao da se to desilo Dobriću u smislu da se vrati u zvezdu. Dakle, da, ja bih da, volao da, to recimo da, da se desi zato što bi to za zvezdu sigurno bilo dobro. Samo vraća kao jedna kockica koja je potrebna ekipi tačno znaš šta od njega da očekuješ. Ovamo nije prošao, nije prošao. A za smeta sigurno da je olakšica to što igra kao hrvatski kušarkaš. On je jako dobar šuter, a opet sa druge strane, <kuh> i tu mi pomozite, se, ako možete se setiti, ne znam da li će se ti setiti nekoga, imamo sada taj Sikme, koji u Albi bio sve i sve ja, i otišao vamo i to vidio se kako izgleda. Iz Albe ni jedan igrač nije uproto, otišao to, negde uproto, i napravio nešto. Uproto. Da li zbog toga što je tamo takav klub gde ti možeš da se opustiš i da igraš pa šta bude, bude, ili je njihov kvalitet ispod, ali ja ne pamtim da je Alba dala nekoj igrače i kažeš u jevu to, su igrači koji su u tom sistemu izgledali besprekorno. Ta brzina protoka lopte, lopta ide puni pali. Taj sistem. Taj sistem, tako je. Ti ga uvedeš u drugi sistem i ti ne prepoznaješ tog igrača. I to je potpuno logično u krajnjem slučaju, ali poenta je bila što sam uvek smatrao da taj sistem ne donosi dugoročni rezultat. On može da bude lep. I možda je bilo i najlepše neke košarke kada pričamo o Albi u smislu brzine, jednostavnosti, preciznosti i svega. Jeste ali ti igrači u drugim ekipama, pa nijedan nije napravio neku, sad kažeš ti, ti ga prebacio, jer ako se ne igra tako, oni prosto nisu na svom, a malo je ekipa, mnogo je manje ekipa koji igraju u tom sistemu, što je evidentno i u krajnjem slučaju, ajde se setimo samo kako je igrao Efes, na finalu, to su bile poprilično ružne košarkaške utakljice, yes. nema šta tu lepo da se pamti, ali su bile u funkciji toga da se osvoji titula, da luzo Larkin, da luzo Mahom Vasa, pa odigrao 1 na 1, 2 na 2, i to bi bilo to. Nema tu kao neke kontre, čak asistencija je bilo smešno malo. Prema tome, za neki rezultat potrebno je i drugačiji sistem, a eto, evidentno da igrači Albe, kada su svi zajedno, deluju poprilično simpatično, kada odu svaku neki novi klub ne dobiju tu ulogu i nije to taj igrač koji se slažeš da je i lo možda u toj kategoriji tako je, tako, ne, na stranu tako. ono protiv zvezde na stranu ta utakmica ta misteriozna utakmica da. sve ostalo je on on snalaženje u, u, novom sistemu i ovde me da sad ljudi podsećaju da Gidritis igra u Albi pa da otišao u Baskoniju da je napravio nešto dobro jeste um, ali generalno, ajde da, da sačekamo da vidimo, ja koliko znam, to nije 100% sigurno, Iako ja koji je partiz njega predstavio Željko rekao, ne znam u čemu se radi, tako da ne znam da li je to samo neka loša komunikacija, ali um, definitivno, evo, opet ću da pređem kratko na tu utakmicu između Zadar i Partizana, to je jedno od onih mrtvih odvratnih utakmica gde, gde, vidiš, govorim iz ugla Partizana, gde zaista te ne čudi kad se neko povredi. Tu su te katastrofalne utakmice gde vidiš energiju, gde ovi igraju na ivici svega u onakoj atmosferi. I slična situacija bila između Partizanice i Dvito Olimpije tamo, kada je Aleksa polomio nos. e sad, šta se dešava? E, nastavit ćemo tu priču kada budemo radili meč u Aba ali zaista mi smeta to što Partizan ove godine je dozvolio sebi Mnogo ne poraz, četiri je. poraze. Ne, ne, to očigledno nešto nije u redu, dok li možemo pričamo sada da li je akcent popuno na ili ne. Ali ipak ti sada si deo kluba Koji, znaš, kada je bila ona sezona iz Eurocupa Evroligu, tada je Partizan još bio eksperimentalno, znaš, ne znaš šta će biti, ajde da vidimo I jeste Partizan Partizan, ali sad Partizan gledaju svi drugi timovi kao ozbiljnog Evroligaša koji napada sam vrh Evroligi Dakle, to prošle gojene, mnogi od nas smo rekli, ajde da vidimo, pa ćemo viditi Dakle, Partizan je prošle gojene bio na pragu Final 4-a, sada je u top 4 Evroligi Kad igraš pod klubova, kao što su Mega, Igukea, Zadar CD Vita Olimpija, to je za njih ono što smo pričali možda utakmice tako zonima. Je, tako je, oni igraju to kao, to je to. Je. Ali, ono što je nedopustivo, i to mislim da je odnos išključivo igrača prema igri, to je da Partizan u svim tim utakmicama, osim protiv CD 9 Olimpije, gubi toko meča sa više od 20 radike. Dakle, Gokeja je vodila 20 ili 22 pojena razlike u Beogradu. U Beogradu. Taj Gokeja koji sam danas gledao nije mi bilo jasno ništa. Dakle, kunem ti se, zaista su me razočarali. Partizan gubi više od 20 razlike u jednom trenutku od Zadra. Partizan gubi 20 kusu razlike od Mege. Da, ne dopustilo. Dakle, jest. to su potpuno drugačiji timovi. Imaš Zadar koji igra svoju igru, potpuno drugačiji sistem, imaš Megu Klince, imaš i Gokeu koja jeste sve ubacila. Ta Cibona je vodila 15 ili 17 razlike u arenu. Da, to je samo bilo ono kad je, kad je Obradović teo da da... Jeste, ali tako smo, ali pričali smo ali, o tome. Ne valja, dakle, ne valja. Tako je, ne ta ne Druga je, petorka slaži. jeste neko na koga računaš, nije ni igrao Drezgić. je, počeo pa sad kao... Ali samo, su ih, samo ih je bilo mnogo u jednom trenutku, tih igrača od kojih koji koji ne znaju ko je glavni sad u tom trenutku. Jeste, ali recimo juče se utakmica završila tako, počne utakmica, ovacije dobije Željko Bradović i onda navije kako i treba da bude u smislu. Ipak je domaći teren, onako prilično vatreno i pritisak na publiku i na sudije i sve. I Željko Bradović na kraju meča ode i čestite Jusupu i kaže mu koliko se ja su na svaka čas na samo što radite bla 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 sve i priđe Luki Božiću i kaže Luka ješ ga zvao takav odnos Ipak si ti neko i nešto. E tako odnos nemaju neki igrači Partizana. Nemaju pa, u smislu je, da ti misl... predstavljaš veliki klub da. i tišta goda uradiš ima težinu, a ti na terenu ne radiš ništa. To mislim da je Obradović i potencirao. Vidio si ono izjavu, kaže neko nije do... dao sam dan odmora, ali neko nije došao ni na utakmicu, ostali su drugi dan na odmor. Ali kuzmo ona ona ispadanje u odbrani. I apsolutno se slažem, ja Partizan konstantno igra u Evroligi, posebno kada je domaćino, Reni igra tako da ti ne čuješ nema komunikacije između igrača ali da te i protrčava neko po čelnoj liniji da bude pet puta samo rekao. Ne dan. nego... nego u drugom polovremu kada ti pokušaš da se vratiš. Ja recimo nemam problem sa tim što je dođe promašio dva slobna bacanja i to je bio moment kada se možda izmenila utakmica. Dakle, on je kreirao tu seriju, došao dva penala sa šest, trao se spustio na četiri, promašio dva i, I otiču, onda je klonio da sve izbrdo. Ali, uh, kada daš deset puta loptu u ruke protivniku i kada ti u situaciji kad si nesiguran, kada je protivnik u odbrani agresivan, kada ti pokušaš neke pasove preko dva igrača, drugi tamo je centar, i to nekoliko puta radi što zaista nema nema neko objašnjenje nema nema to... fokusa nema koncentracije to Zašto? se ne radi nikada ali ne puštaš pre svega klub i tog trenera taj Željko Bradović traži timeout u u prvom minutu četvrte četvrtine i u prvom, i u prvom minutu, minutu da, drugom minutu tako je prvo je u na startu, prvog tako je 6 0 znači ti a primaš uh, tri prodora tako je verovatno je bio dogovor da se ne prodire verovatno je bio dogovor neka proba u spolja neka pritom nemoguće sekund... da taj Luka Božić ne rešiva nikog a e, Luka Božić jako podseća U određenim segmentima, ne svojim kvalitetom ili bilo čime drugim, ne znam koliko sećaš Miloja koji je igrao fenomenalno tu neku poziciju 3-4-5, znači on je mogao, kad zida, zida, boli ga uvod, proti koga igra, i ako si primetio, Luka Božić ima jednu specifičnost, prvo, zaista je nadigrao i Nanelija i Pantera i sve koji su bili od niskih, ali on neprezarni kaboklad ubaci ispod koša, ne. e to je jedino koje je mogao da radi, to je Miloja, da li ga čuva čovek od 2-15, da li ga čuva bek, Ako ga čuva Bek, on se prošeta. Ako ga čuva ovaj, ubaci ga potpuno ispod koša i da. Tako da Luka Božić je odigra jednu uh, i kad ga gledam, zaista mi se ne dopada kako igra, yes, vizualno. Jest, to, je jest. Sve, to su sve sirovi pokreti, da, ja, onako. Dan, bez odraza, onako. I onda, se i, onda, I onda kad doda ono, znaš, neke bi dodao iz, iz jedne ruke, on uzme s dve, pa dodao yes. zemlju, pa znaš, sve to deluje onako rogobatno, ali je, ali je razbio partizan, u yes. krajem slučaju pogodio je yes. sve. Još je promašio penala koliko hoćeš. Tako da, da, mnogo toga nije funkcionisalo i e, u jednom u jednoj nedelji koja je bila izuzetno naporna, u kojoj zaista mogu i to sam pričao dok nisi bio tu, u kojoj mogu da razumem i prihvatim e, poraz od Reala. Dakle, vidiš, u jednom segmentu utakmice da prosto ne ide, nema, nema razloga da se cepaš. Nije moment u sezoni kada je sad ovo biti ili ne biti, naprotiv, otišao si u Španiju, pobedio si jednu utakmicu, vraćaš se kući sa dobrom pozicijom na tabeli probaš ovde, ne ide, ali Zadar je morao da bude drugačiji zbog nekog mira u kući, jer on ne može da izađe da, da se ništa ne kaže. I reakcija Obradovića je upravo u tom kontekstu. Ja zato i kažem, zato što ovde ljudi kažu da je e, bilo duplo gostovanje i da su ljudi, igrače iz Ali protiv Rala je bila minutaža glavnih igrača jeste, smanjena. Jeste malo, tako je, tako je. Baš zato što je, što je takva situacija bila da, da je Real već rešio to u drugom poluvremenu. E, eto, vidim da ovde govorite o Božiću. Ja stvarno mislim da on van Zadra ne bi, ne bi pružao ni približno ovakve partije. I na čemu baziram to, to mišljenje? Zato što vi se sećate da je on u onoj korona godine bio u budućnosti. 19.20. I došao iz Zadra, gde je takođe igrao na ovom nivou. I sećate se da je posle toga hteo da prekine karijeru. Dakle, opet govorimo o budućnosti, ja vidim da ovde sad ljudi pričaju partizan ili nešto. Momak je izuzetno snažan ali ima tih igrača koji jednostavno u jednom sredini igraju fantastično. Da, da, ne može da ih I ne može. to je sistem tako koji je, tako se tako vrti je, oko njih. Tako je. I ti sada da ga staviš negde u Partizan, će tu biti osmi. Mnogo je takvih druga promašaja bilo u smislu, pomisliš tako će da i ovde, ne može, ne može, jednostavno mnogo mu toga odgovara, sve se sve se bazira na njemu, ne trpi da se bazira na nekom drugom, nedostaje mu lopte. I prekine akciju da bi on bio taj koji će završi, završi da na nervnoj bazi jer nije tri puta i tako dalje. To ne kažem da je Luka Božić taj tip igrača, možda bi se on zaista ovaj uveo u taj neki novi sistem, zaista radi fantastičan posao, ne možemo zanemarimo te brojeve uz sve, kažem, što, što onako dosta sirovo deluje na terenu, ali proizvodi mnogo toga, prilično deluje skromno, ne gestikulira, nisam ga video nešto da se loži, overi sa svima, kad nekoga vidio se, kad je, kad je napravio onaj okret sa sve rukom, Andjušića, Andjušića mogla mu izleti, odmah prišao da se izvini, nije, naš, nije prljav igrač, ali video, vole bih da ga vidim naravno u drugačijem sistemu, u nečemu, a kad smo već kod tog drugačijeg sistema, Jalen Smith, što kaže ovaj naš Ivan Pejić, ja mislim da mi je on poslao, tačno, njega je doveo Skariola. A Bianchi je odmah da. postao trener. Pa I sad većinu, ti, većinu igrača. Tako je, pa da, većinu igrača doveo on, upravo to. Tako da ne, ne mora to da znači ono što si rekao, a s druge strane, Uh, vidjet ćemo. Samo je pitanje, ne znam na koliko je potpisao ugovor i da vidimo kako će Partizan to iskoristiti jer Uh, uz uz poboljšanje igre Jaramaza, zaista smatram da uh, Panter naneli i Dovžer, Dovžer najmanje, ali Panter i naneli kad moraju da igra jedan gube fokus za ono što treba da radi. Nije to lako iz utakmice u utakmicu. To može jedno vreme da traje, ali protiv Zadra Panter nije bio dobar organizator igre. U krajnjem slučaju Zadar jeste vrlo specifična ekipa, oni stvarno kad preuzmu ti se pitaš ko je tu centar, ko je bek, nekako svi bere iste visine i svi su dovoljno jaki da izdrže sve te kontakte. Tako da, najveća misterija je Drežnjak, definitivno, mislim, dečko koji je pogodio sve, pa čak i onaj šut za tri. On mora Loto da uplati pod hit. Znači, Loto sa onom vidi, trojkom u tabu. Da, vidim koja je to ironija. Ti promašiš koš za preko metar i ona uđe u koš. <laughs> Prosto ne vrati. A si idoni floater <laughs> to to sa četiri metra problem. sa strane, onaj što da, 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 onako, da, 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 i onda na trojka pod falom Mas, Pantera. Pritom on da, da. koji izblokira Pantera, 10 sekundi ranije partnera, jeste na prodor. E to je to je ono što pričamo motivacija i to ludilo. Kad uđeš u neku zonu i i sve te hoće. I pazi, on se on se on je on se toliko podcepao tu utakmicu da je on zaslužio Jest. sve to što je ne, pogodio. Nije to ništa, oni su odigrali utakmicu života, igraju protiv što kažeš, možda kandidata, sad trenutno kandidata za Final Four, i oni su želeli da pokažu, pokažu sve što... Ne bi me čudilo da izgube od Krke u nekoj utakmici yes, tamo sigur. u novom mestu, mislim uopšte... A mnogo je tih koji igri utakmice, utakmici tako karijere je, proti Partizana i proti Zvezda, ja tako na tako lowu, on je došao nikad tako više nikad, neće On je onda, da kažemo onako prvi koji ispada na... Čovjek osetio i pogodio sve i to Tako da ima inspiracije i ljudi znajte da inspiracija je velika stvar, urade se velika dela, ne traje dugo, ne možeš ti sad kao na inspiraciju, tu uvijek mora da se malo nadograđuje, ali juče su imali i imali su fenomenalnu podršku publike. Ja dugo nisam vidio u ABA Jeste. ligi da je negde bilo tako puno. 8.500 ljudi, tako mislim je. da nije bilo dugo. Tako je, tako je. Tamo tako. u toj dvorani Kršćević hoće biti da Iskreno ti kažem, ej, podsjetio sam sa onih starih dobrih vremena zbog skandiranja Zadrana. Bila su benigna, bilo je ona došao i taj dan. To ne, ne pamtim kad sam čuo, to je bilo u stvari deo folklora Svaku koji je ubio... Pa da, znaš u kom smislu. To, to, se, pe, to su pevali ovi, pevali oni, ali uh, nekako je to nestalo. Jeste, jeste. Znaš, sad su neke bre, druge pesme i neko, drugo, neko, neko zbiljnije vređanje. Ono je bilo onako benigno dosta. Međutim, dobra atmosfera i potpuno zaslužena pobjeda ovaj, Zadra u kranjem slučaju nas zbog svega, posle svega što smo videli da vidim da je luči i dalje komentariše moj glas, ali kažem, bilo je prilično napeto pa je uticalo na, na, na glas između ostalog. Hvala puno svima na lepim rečima podrške, ajde malo da se družimo i ajde malo da, da pričamo sa vama, ajde da odgovorimo na neko pitanje, bilo je daista dosta pitanja, ali evo dok vi posljedate pitanja, možete u čemu god, šta god, eh, hajde mi u umeđu vremenu da, eh, da prokomentarišemo Gilespija. Hoćeš ja? Ja ću, ja ću, ja, ću, od početka, da. Gleda sam utakmicu onako baš zbog, ne, baš zbog njega. Da vidim kako će da se snađe i ovaj, bazi, ulazi čovek koji treba nešto da pokaže, ili Mislim da nije bilo igrača koji je teže, koji je dobio tri teža pasa Jeste. od onih koji je dobio od svojih saigrača. Dakle, on čovjek ulazi u igru, petica je po vokaciji, nije neko ko je spretan sa loptom, ako bih mogo da poredim, mislim da je Bolomboj mnogo, mnogo, mnogo spretniji i on će uhvatiti taj korak negde sa pet metara kad mu daš posle kratkog otvaranja. Ali Gillespie nije taj tip. Prvu loptu je dobio od Nedovića, koja se odbila negde od ruke, noge, od čega god. Dakle, naravučen ne bacaš Gillespie u loptu tu i nini predviđeno da mu neko baci loptu tu. Druga lopta je Nedović hoće da šutne. Neko je teo da blokira i on mu iz iz, iz globa dodaje sa dva metra čoveku koji se ne nada pogađa ga nešto u ruku, u glavu, deluje poprilično loše. I treći, ako se sećaš, Jago baca onaj lob pas, ali htio je da lobuje verovatno s celu yes. dvoranu i Gillespie ispada sa loptom out. Dakle, nije moglo komplikovanije umesto da se napravi akcija. I to je ono sve što me čudi, Sveropolo stano nešto crta. Pa daj brez, pusti ga dole, bacimo loptu i nek zide. Ali, tako. Pa šta god da uradi. Dečko nije došao u poštenu poziciju ovaj, da šutne. Evidentno je da niko neće dati koš pored njega jer će dobiti dobiti Just. onako jedan ili on faul u u kontri kad gura još nije bio ni sino faul si ono ja reku namena povreda neka nikom ništa znači svakog je ošašulio oš, u tim bičer čvrsto u reketu ali naravno nisam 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 mogao da budem impresioniran njegovim košarkaškim umećem u napadu a nažalost kažem ni sa igračanimu nisu našli ni jednu poziciju da bi on mogao malo da se oslobodi zakuca ili nešto uradi pa da kažeš bilo šta šta može da se očekuje. Očekujemo jednog stamenog, čvrstog momka koji ima energije koliko hoćeš, uh, e, jako je čvrst, jako dobro ovaj, prati dešavanja, ne ispada često iz odbrane, ne ispada često, ali ako ga uvati niži centar u ozbiljnom je problemu, pa se nadaš da, ga, da ćeš uvati ovaj, petice i mislim da tek treba da vidimo. Ono što mi nuliva poverenje, on je ta četiri poena koja je verovatno high, ono, karijer haj dao zvezdi o, i to neke polu, polu distancu, što je, ne sjećam se da je on to davao, ajde vidimo, stvarno je bilo malo minuta i malo, mnogo, malo konkretnih stvari da bi smo mogli nešto da kažemo. Ne sumnjam da je on vrlo pošten momak koji dolazi iz dobrih motiva, ali da li to zvezdi zaista nešto donosi u utakmicama koje slede, evo vidjet ćemo. Ajde vidimo kako će onda se snađe sa Lesorom, verovatno će biti na njemu, je li tako? Sigurno da. <coughs> ne, ne može da igra protiv Lesora. Ne, ne može da igramo sada. Dakle. Ne može, da, tek od januara ćemo vidjeti. Dakle, tek od januara ćemo vidjeti njega u, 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 eto, u derbiju protiv Partizana. Da, Eto, ajde da imamo kako će da izgleda. Do tada će tu biti još jedna utakmica Aba Lige. A, nemam, nemam šta mnogo da kažem. Mislim da dosta znamo o njemu, ali ajde da mu damo šansu. Da ajde. ne kažemo nešto pre nego što vidim. Ali evo Kuzma, ja, ja sad stvarno postavljam javno pitanje. <laughs> taj koji je doveo Gillespija, šta očekuje od Gillespija? Ja sam siguran da taj koji ga doveo da kaže, kontrola skoku u odbrani, defanziva i sve. Onaj momak, ničim, nikada nije pokazao da je spreman za ovaj nivu košarke. Da u jednom klubu, u sred sezone, ti budeš neki tas na vagi koji će nešto uradi. Ja mislim da se u njega ipak očekuje nešto. Dakle, nemoš ti sada da očekuješ kod Bonoboja defanzivno znam šta radi ovo. Ipak treba nešto više, zato što je zvezda tanka na policiji. Da, ali, da, da, ali Bonoboja je ozbiljan. Ozbiljan je? Ozbiljan za, za njega, klub. da. Ali, kažem, nije mi jasno. Iako trener Svaropulos kaže tražili smo drugi, ali oni nisu hteli. Mislim da je to problem. Ako ti, ako ti dovodiš onog... To je poprilično čudna izjava, ono... poprili ko je hteo. Da, dovodiš onog koji, koji može, ili iz razlogu, Čudna izjava, to kao je krenuli smo redom, pa da ima ko hoće. Ali da li stvarno neko od navijača zvezde i u samoj zvezdi očekuje da Gillespi ove sezone napravi bilo što? Ne, ajde da vidimo. Pazi, mislim... Od šaba smo mogli da očekujemo. Pa znamo, da, viš, tamo... eto, mnogo smo očekivali, ništa yes. nismo dobili. Mi ali možete... je ograničen, dečko, na, na sve, sve stoji, sve stoj, ali mislili smo i da je za Bolomboja to. Da neće dogurati do pet. On je sad napravio neki karijer high u 20 pojena i mislim da je, da je ili MVP kola bio. Ne vedem još. Ne, nečega je bio, neš, nešto je bio dobar, nema veze. Ali svaka mu čast. Zato kažem, ajde, ajde vidimo više od ovoga što smo videli, da bi smo stekli neki utisak. I, ja želim da verujem da ga je neko doveo s tom idejom. Ako ga je neko doveo da bi popunio broj, a pustio si Kuzmića da ode tek mi, onda to nije jasno. Jer u kom segmentu ne vidim da je on bolji. Ja, ja ne znam čime bi on mene mogao, ne da udušavi, nego da kaže... E, nikad se ne vidiš kako će bajane. to tamo u derbiju da pršti. <laughs> <laughs> Ajde da vidimo. E, definitivno čovjek čovek snažan, ali govorimo ipak o nekome ko... ko jest, evo ovde nekog je pomenuo je Terija, on je imenjalo Teriju, koju je Kuzma ne može da smisli očima. E, on je čak imao fizički predispozicije bolje, on je znao da uhvati, jeli obojica su ograničeni šutem, obojica su loši sredini penala, Dakle, zaista, zaista ne vidim. I ovo što Kuzma kaže, dobio je tri loše lopte, jeste. Ali ja nisam optimista da je dobio idealan pas da bi znao šta da uradi. Ja dakle, njega ne, ne, ne pamtim da zida. Dakle, ja njega samo pamtim po lošim uh, odlukama u napadu i jednostavno da, zaista kad je dobio loptu onako ispod koša, zna da prikuca, zna da, da, da iz mesta. Ali kažem, vrlo... Ima jednu rampu, zaustavlja reket, uh postavlja se, hajde imamo da li defanzivno, mada nekako mi defanzivno zvezda nije izgledala uopšte loša ni pre njega, znaš, tako da, ajde vidjet ćemo, ajde baš da pogledamo ovaj, evo ušao sam na, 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 na Wikipediju, Gillespieva, šta kaže za Gillespieva? Za da Gillespieva, Pa ništa, ne mogu da nađem sad ovo, ne mogu sad na telefonu da jurim prethodnu sezonu. Znaš, tih pet skokova, pet skokova prosečno i 3,7 pojena, ajde, tu neki skok koji, koji zvezdi možda nedostaje. Međutim, negde mi deluje da to nije najslabija karika. Dakle, zvezda je malo puta bila nadskakana da je neko da, da, u nakazi da, Da, nije to bilo tako zana, ka nego Bokla pokaže ono tako fali. Tako je, tako je, pa fali. Ma, više u celoj priči kada pogledaš te odosiće u partiju fali sad neki bek jer Jago je ušao u igru i odjednom se osetilo ozbiljno se osetilo da, da nema ko da komanduje ako već biraš u ta dva segmenta šta ti je bitnije, možda je, taj, be, možda je bitnije taj, taj, taj ova, ta bekovska linija, međutim kako stvari stoje, idu neke informacije, evo potvrdili su i naši gledalci da je Pengos prosto ne želi da ide u Beograd, koliko je istina, ne znam. Bio je onaj Kyle Guy, je li tako? On je bio u opticaju. To mi je ga ovdje da je i kažu da dvojna Bacona, koga sam danas gledao, Bacon danas igrao Šange protiv Džedjaga. Ma nemoj, molim te, on je što je bio u Panateriku, da, pa, i, pre toga, molim, prvom pa ne da i ne do Bog ali nekako mi sad zvezda kakve poteze pravi, neko mi to delo no da to bi moglo, Kevin Bacon bi mogao dođe kakve zvezda poteze pravi. Ali danas da vidiš to, Jet Young, Šangaj, Erik Bledsov, tebi to ne znači ništa. Onda oni, seća se Bacona, ne seća se Bacona, što igra za Žalgiris. I taj je Bacon. Dva e, Bacon. Bacona. Ja mi sad opet baš... Bacon, molim te. Braća Bacon. Bacon. Da li Bacon? E, ali u svakom slučaju, e, onako, ozbiljna imena, Ali definitivno mi je iskreno nije jasno šta zvezda pokušava sa sa um, sa Gillespie. -ma. Evo to još, i tu ću da stanem. Ja ajde momku da damo šansu. Da. Uh, e, vidim da komentarište Teo zaista je pokidao, Teo je i drago mi da je odmorio protiv, protiv Splita da i da je, da je utakmica protiv Splita izgledala i bez njega dovoljno dobro tako da e, to je važan Kajlu uh, Gaju, Kajl Gaj je ovo fan, fantastičan šuter fantastičan šuter i mislim da, da, da je zvezdi potrebno da se pojavi neko kao što je recimo bio Billy, Billy Baron Dakle, ispod radara neko ko je došao, u tom trenutku, ja se sećam, prenosio sam ga u ti vidiš da taj momak ima fantastičan šut. Vidiš da jako lepo igra, da mu nije šut jedino što ima. Da ima dobar pregled igre, posebno za jednog takvog čistog, čistog trojkaša. Ali, Kyle Guy je opet, sa druge strane, nije prošao ovde. Dakle, nije, nije... Čak i prošle godine u Juventudu je on imao ono jednu partiju koja je dao, ne znam koliko, 10-11 trojki, ali pored toga on nije imao, da kažeš, sezonu koja je bila sve vreme dobro. Ne znam šta kažeš. Pa ne znam šta da ja kažem, znaš, na uzorku od ovoga što je igrao ovih osam utakmica za za ovaj za znaš, 5 od 7 za 2, 6 od 19 za 3 4 od 5, to su to su Ko, ko, korektni broj isto kao Smith sport. U, u Virtus to je to ali, no to da to su četiri utak, pet utakmica sa nula do dve utakmice po minut zašto igra minut mora da postoji neki razlog sigurno nema šanse on kao sad igra minut tipu zašto ga trener baš ne voli a on daje a on ga ne voli Tako da, što kažeš, uvek sam skeptičan prema tom nekom ko nešto nije uradio na početku sezone, mora da postoji neki razlog, uvek kažem, postoji neki razlog zašto je neko slobodan. Stvarno se re, nekada desi da dođe do nekog prekida saradnje, pa se pojavi stvarno dobar igrač koji koji zavređuje. Ali mahom to nije tako, tako da ja sam, znate da sam inače protiv tih menjanja u toku sezone, mislim da je bilo dovoljno vremena i dovoljno novca da se Zvezda napravi dovoljno dobar tim, mislim da i Partizan to imao mogućnost, pa eto, uleto je ka Boklo, pa svi kažu kako su ga našli. Pa i to je bila peripetija koja je trajala, je tako? Dakle, yes. nije to nešto što se desilo ovako, Ali ipak Kaboklu imao ozbiljan background. On je bio 20. pik na draftu. Ti ne možeš da budiš na draftu Ne, slažem se, nego stvarno, nego stvarno nije bio na početku sezone nije, u planu. Nije. to je ali stvar. smo imali, za njega smo imali uzorak NBA Liga, nije tamo bio jednu sezonu, bio pet, 6 sezona. Pa reprezentacija Brazila... Ne mislim, samo, ovdobno... samo, da, samo mislim zašto nije ranije. Ne, ne, naravno. to, je, to, je, to, to su pitanja. Zašto Zvezda nije ranije napravila neki konkretni potez, ali... vraćam se, moram se vratiti na ovog šaba za prosto. Nije se pojavio u Zvezdi takav igrač. Uopšte kod nas, ni u Partizanu, ni u Zvezdi sa toliko malo učinjenog i sa toliko nekih neverovatnih stvari, nevjerojatnoće, jednog odnosa, toliko nonšalantnog. Sve zajedno i to do je Sve zajedno. One. I Sve taj zajedno. odnos, da, i taj nos. I, o, ima nešto da kaže, ima nešto. Sad će nositi masku celu sezonu, sad će ovo. Samo dođu deca, dođu deca. Da li nađe neko drugo deta? Ali vidi, ja sam gledao njega proti pistoje. To nije ništa drugačije od onog u zedi. Samo je pošteni i u ubadu. Nije sad da, da, da verujem, pa ja i ne sumnjam da je on sad krenuo i počeo trči tamo vidi ko blesa. Da. Znaš kako je odigrao? Odigrao isto kao prvi meč protiv Vasova. Proti Vasova, pa da. Pa, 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 Sve isto. Pa, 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 da. Znači, i, ja zaista mislim da on do kraja sezone neće moći da pružimo do. Oni momak nema, jednostavno, nema rezona u njegovoj igri. Vidi, mene sad zanima Petorka Armanija, moram da gledam, jedno čekam, sa njim na terenu i koga napadaju ovi naj, najbolji napadači. To me zanima. Da im, ja. da. im da li će neko da izostaju da ga napadne. Ajde kad si tu da prokomentarišemo ovu odluku u Armanija da neće zvezdi navijače da puštio. Jel da je to direktno povezano s ovim? Nisam razmišljao o tome, ali moguće da jeste. Sigurno? zato da. što sad se zna da je Šabaz na udaru, zna da, do, do, da, to, da, da, da može da, bude 5 jedna navijača je zvezde. Da, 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 Ali to su neke, neke stvari koje ne znam kako funkcionišu. Mislim, kako ti to odrediš? Kako, kako se to dešava? Ti kao klub realno imaš pravo po, da okay, takve po, stvari pa, radiš. Pa, Zaj zabranimo dolazak bilo ali, kome. Što je dolazak bilo kome? Samo nemoj da lažeš. Da, da. Znači da okay. ja ne možeš mi da lažeš. Pa, okay. ja mislim da treba vratimo recipročno, kažeš. Ne može više niko dođe iz Milana, baš me briga. Zašto? Više, ali nema recipročno zašto iz Milana ne dolazi niko. Ma baš me briga, ne može ni jedan. Je, ne, ne možeš. Oni ne daju 5000, ideja, mi ne damo pa, ni jedan. Oni pamte, znaš, kako je i Partizan i Zvezda kada igra protiv Armanija tamo da imaju domaćinske. Pa imaju domaćinske, imaju mnogo ljudi koji dođu, sednu u kola i odu, ako ništa drugo. Šta sad, to je problem? Ne, definitivno mislim ne da, da, je ne on, ne, kažem da je on rekao je molim vas da ne dođu navijači zvezde, ali... Pa čoveče, ej bre, kad su... dođu navijači zvezde i naprave nešto, sankcioniše, nemam ništa protiv, protiv je li tako? A neće valjda svi da sede i policija sedi i gleda šta oni rade, oni lome, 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 lome. ne ide to tako. Druga stvar, ve, tu ima mnogo ljudi koji stvarno vole da odu i da, da, da pogledaju utakmicu, znam ih lično, to je neki porodični yes. ljudi koji odu da gledaju dobru utakmicu. Ja, da, pa to kao neće moći niko, ni ovako, sad ja i plus... hoćemo kući da, karte, da, idu, pa da. Ne, ne, možda. Možda. ne zovemo se Franko i Francesco. Yes. Franko. <laughs> ko je Franko, ko je, Franko, ko je Francesco. E, vidim da ovde hoće da prokomentarišemo jarama za jeste i dalje je to problem i iz utakmice u će biti sve veći problem. I u porazima Partizana njegov loš učinak dolazi do da izražaja. Ja sam verovao i, i dalje u njega, verovao sam uvijek u njega, verujem i dalje, ali sam sad i ja malo spustio kriterijume zato što da mi je neko rekao da će onako loše da izgleda što se tiče šuta, nekako je bilo ono kao Šta jarno dozir, prvo, prvo stvar u glavi je šut. Njegovi promašaji su teški promašaji. Čak i onaj naskok da na dva, Jasno, što je on uvek davao. Dakle, to je bilo ako ništa drugo, to je sigurno. Pa, što... fizički ne može lopta uđe sa onim lupom. Da, da, ne može, ne može. Kao, da, kao da lopta reti ravno. Hmm. E, da još dosta pitanja, ajde da odgovorimo na neke. E... Ajde, ajde dok smo tu sad oko, oko toga. Pa ćemo preći malo i moramo malo do budućnosti da ohvatimo šta singurna, se izdešavalo sigurno. posle izvezdu i tako da najavimo ovo sve što se dešava. Kažu, Tanas koji dve i po godine u budućnosti, što je meni drago i meni bi bilo mnogo draže da je to bio plan od početka sezone. Da. Ali u ovom trenutku doći Ajde vidimo, Vidjeti. želimo svu sreću. Da. da, kada sam već kod toga i da ne zaboravim, ovo ovaj mali Miletić je mnogo dobar igrač. Ovi što igra Debeš? u Šljonsku. <laughs> da. Da, znači da, sam stvarno, gledal, da, sam stvarno, ga ali, da me ne stavi. Ne, ne, odlično, ne, odlično, odlično, zaista, nego mi je Od... opet se setio Šljonsku. Ali u celom tom on onako dolazi do izražaja. Ja sećam njega u Partizanu, nije bio to dugo, on je bio dete Partizana, odnosno igrao je dugo, pa je bio na nekim pozajmicama, bio je drugo, član Partizana, ali nije mnogo igrao u Partizanu. Da, i to je, Za mene, nije, nije, bilo zgodno. Za mene ono, ozbiljniji mnogo igrač Dušan Dušana Ristića. Uz dužno poštovanje reprezentativice Srbije, gledam ga ove godine svaki, i radio sam meče Tenerifa, i gledam ih čak i u Ligi Šampiona, meni je Dušan Miletić, ja bih volao recimo da ga vidim opet u, u, budućnosti u Igo ili tako negde, zato što se zaista vidi dečko ima smisla. Ima meku ruku i onako Sa onom građom zaista to deluje lepo. I nije, nije uzor Kijan mečeć više mečeva. Crni grobar, kaže Luka, dobrodošao nazad, zanima me tvoje mišljenje, dolazak Šarasa u feneri i otkazi Tudis. Prvo na što sam ja pomislio, to je Kalates. Dakle, Kalates sedi koji je pričao, i pričao priča i, i, i vidio si već igra, igra dobro, dakle nije sad tu izgled. Jer pa sad je ovaj mora ustane. da pokaže, sad je ovaj mora da pokaže veličinu, sad je kao što ovaj mi ne igra, a pritom nema drugog. Jeste, gledam nema ik, i gledam, baš mnogo. I mi ih danas protiv Daru Šafake, ozbiljnost je tu. Neka ozbiljnost koja nije bila ranije, koji tudi su u smislu, Na trije razlike grizemo i dalje. To je taj neki šarasov odnos koji možda na drugi, drugi staze neće dati neki rezultat. Ima imaš ti ljudi kojima će to prijati? Ima prosto da se da se da bude takva ekipa, ali tamo očigledno nešto nije funkcionisalo. Ja, ali nema tu šta. Ja ne vidim Fenerbahče kao neku ne. silu ove ovaj godine u Evroligi. Ne, ne vidim, ne vidim ih, ne vidim ih prvo da mi je neko rekao da će skloniti i tudi se ne bi verovao. Znači to ipak govori o, o njihovom nekom zalokretu i nemanju strpljenja. 5-0 pa 7-6 da je neko odušljen, nije, ali nije ni 0-15. Dakle, malo da sad idu i Tudisa, ako znamo da je dobio otkaz u grčkoj reprezentaciji, iznenada, i sad je dobio mesec dana kasnije otkaz vam. Možda je to do trenera koji žele da budu treneri. A jel bih volao da vidiš Tudisa u zvezdi? Sad ne. Sad mora sve da se izgura, da li bi jednog dana volao ime Tudisa u zvezdi volao bi? Mislim i zbog, zbog govora, zbog, zbog, zbog čovjek plič, Da zbog toga načina na koji priča, na koji on sasluša novinare, na koji način na koji vodi ekipu, na koji ima odgovor za sve, na pokušaje koje pravi u CSKA sa Jamesom, pa oće, neće, pa ovako, pa onako, sa strpljenjem, sa znanjem koji ima, sa svimi svačim je on uvek bio onako pravi trener. Mislim. Da, i kažem, priča na jeziku koji, koji razumemo, koji razumemo tako da... Fantastično, da. Um, I Luka... ga dobro priča, što je najvažnije. Jeste. A Luka Kuzma kada jaramo za pitanje šta se desilo sa mehanikom šuta ne znam. Uh... Šta, se, na, šta je jedino objašnjenje ono što ja znam jer sam ja imao taj problem fizički problem bio sam mršav i prosto ni, gurao sam loptu ka košu znači nisam šotirao, nego sam je gurao i vežbao sam strahovito puno ali to se nikad nisam čuo da se vrati uh, e, znaš ono kad nemaš prostor između lopte i, da. nego je na dlanu da i, onda sam, i, onda sam vežbao da mogu da šutiram iz, iz globa, prsti i sve, pa da ostane prostor. To je jedino što, kako može ta lopta da ide. Jer ako ide iz globa, prosto je neverovatno da ima uh, tu putanju. Bilo sam da se pojavljuju sada takve stvari, te neka pomagala u košaci protiv kojih sam ja, apsolutno, apsolutno ali uh, pre možda 20 više godina ja sam tek ono, počinjao. Bila je varijanta da ti stave nešto gde te zaboli kada... kada uh, Kada te lopta... <laughs> Elektrošokovi. Ne možda veriš. <laughs> Ovaj prosto nije nije prošlo verovatno što s da se znači kao bile ozbiljne rane na rukama. Da, da. Al sećam se Mani Selače kod njega je na tim šuterskim treninzima se zna gde je prs gde je sve i sećam se Sala Đorđević kada je pričao kad smo bili kod njega u Barseloni na kampu znači nema prsti samo i ništa drugo. E, Luka da li si video kako Smailagić nešto potpisao na Vukčevića zbog odbrane? Mislim da nije zbog obrene. Mislim da je zbog toga kada je Smailagić zidao pa je hteo da je spusti Tristanu, ovo je se negdje sakrio pod nekim uglom koji nije imao smisla. Moram da kažem za Tristanu da mi je mnogo drago što igra bolje, ali da je kod njega toliko vidljivo ono što sam prošle godine, što smo svi očeli kod Madara, a to je potpuno drugačije prvo i drugo problem. Ono drugom problemu u nekom grču. Kada, kada, kada su momenti utakmice da se lomi. Dobro, u drugom očekivano. ipak očekivano, nema, nema mnogo minuta na parketu. Ali, ali je druga stvar neočekivana. Šta? Završi ti prvo. E, Mislim da to mora pothitno da se promeni na bolje. Ako će na tebe računati neko samo u prvom polonu, mislim, da, mislim da bi oko Tristana moglo, toliko delo je dobro, da bi u budući moglo oko njega nešto da se gra. Ja, mislim i da treba. I, i zato mi je neobjašnjivo nekim, ali kažem, ipak Obradović bolje zna. I Seropolos bolje zna zašto neko nije u igri, ne možemo pričati o tome. Međutim, ono što mi je bilo interesantno, pazi, on pravi dva, tri fenomena na poteza. I onda pravi onaj potpuno idiotski faul. Jeste, da koji ne služi ničemu, uopšte ne znam šta je, šta je hteo. Niti da, ima, je ima neobjašnjivih stvari. Neobjašnjiv. neobjašnjiv. I sam sebe uvuče u problem. Koji je što on je kuk. On je kuk. Da, pritom se pravda kao da, da ništa. I vidim da je, i Željko je rekao, pa samo je stavio. Ne, nije, ono je tačno ulaziš da, u igrača kukom, ne ideš na loptu. Jeste, nema šta već, šta, je, šta da kažeš. A namerno je puklo, svirao, promenio, nije ni gledao. Tako je, tako je. E, to je, to je problem što on sebe izbaci iz toga. I nije prvi put a pritom radi dobre stvari na parketu. I meni ja nemam problem kad on šutne sam promaši. Imam drugi problem. On je jedini koji je trojku u prvom minutu. Jeste. U prvom minutu, u prvoj četvrtini, jest, u prvom problemu. Jest. Mora to da se nastavi. Ne može sad svako drugi da šutne. Sad imaš čoveka koji je u smisli, pogodio. Da idu akcije znači. Tako je. To je ono što generalno, ne za Tristana Vučevića, ali ako je on neko koji ima stvarno, stvarno, stvarno mekan šut, Ego, lopta bre, ono kad pričam za Dobrića, bre, on lepo izbaci, jebo lepo ti kad jeste, leti. Jeste, jeste. To sve mekan ulazi. Onda on mora da bude eksplatisan, pogotovo što je s tom visinom. Njemu niko ne može da zasmeta. Ja mislim da to nemoguće da, da, da u petorci u kojoj smo recimo, u kojoj su panteri naneli, e, postoji. da ti gađaš Vukčić. Tako je, ali to je problem. To mora da postoji. Prosto mora da postoji. Jel to možda do toga da je mlađi, da je klinac, da mu možda i ne vrži Šta da god da je, seriju? ti shvatiš da nisi pogodio. I to su sve bili šutevi koji su oni sami izmislili. Niš nijedan nije bio izgrađen. I panter preko ruke i nanali nešto, sam sebi pravi poziciju. Ovo je bio prvi, drugi ili treći ne. šut koji imao svoj, svoj tok lopte. Aj ponovo da vidim. Ajde šta će se desiti. Ajde, ajde da fokusiramo odbranu na njemu, pa nama će da bude lakše. Ali meni se sviđa to što je nesili On kada da trojku i kada dobije sledeću igrač mu je tu. On nije u fazonu. E, sad ne, on kredit. neće morati, tako je. To je ranije, ranije je on silio. Jest. Sada mislim da je onako, noš odmah vrati pas. Ako Sve ako stoji, nije ali mislim da mora da se proba. Mislim da generalno tu, tu postoji jedna, jedan, jedan uh, kao, kao, da, kao da ne želiš da ponoviš istu akciju. Ma ponovi je do sutra. Jel bi radio to protiv Zadra na minus 10 hmm, Ili, problem, ili, problem. ili drugače je drugače kada je, je samo ko taj. Samo ko je taj. Ko je taj to veče Naravno da bi mi Panter bio prvi izbor. Ne, kažem, da li je drugačija uh, situacija i da li drugačiji razmišljaš u napadu, govorim konkretno ome, kada si na minus 10 protiv Zadar ili na plus 15 protiv borca u Beogradu? Je li dalje ideja treba da bude ista? Pogodio je, ajde da probamo da imamo da probamo, da. Ja bi, ja bi probao isto. Bez obzir na protivnike rezultata. Naravno što u određenoj fazi utakmice. Ne ono sad ti probaš to na kraj. nego na, kad vidiš ko je, a stvarno je pogodio to i, i pogodio posle još jednu i imao zakucavanje ono, yes. znači sam sebe uvodio u dobru, yes. u no, dobru ono, priču. On zaista delo je fantastično. <laughs> kako je no, zakuc... No, ono je, ono nevjerovatno. Pritom tačno se vidi da je fokus yes. i svi do odbranu i od yes. odjednom yes. ovaj ispada iz odbrani kao sad neće. Ali, a on, on je dva, svi od gde on, skače. Ali ajde Kuzma da te pitam nešto, zato što uh, često smo govorili prošle godine, posebno pričali smo o tom nekom stavu Petruševa, i pominjali smo i neki drugi igrače, Govorili smo i o, o Daliboru Iliću, ne znam da li je bilo tako nešto i kod, kod Balše, ali taj neki stav, sad ću sve da vas pokidam, jak sam, ja sam taj. Gde je granica gde to za mladog igrača postaje, postaje onako malo, da kažem, i, i previše? Zato što često ljudi komentarišu za Tristana da on nekada nešto zna i da vrisne i da ne znam šta i isključenje protiv reala, je li to tebi okej okay, ili ipak treba da se pazi? gde ta granica da bude kao što je Petruša bio jedan deo, pa ne znaš ni da li ništa razmišlja, dakle jednostavno, gde je prava mera da ti imaš tu energiju koju ispolješ kad zakucaš pa vrištiš i se... Ja, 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 meni sve to nije energija, meni je sve to slikanje. Meni je energija kad on uzme strovali onu loptu i sledeći napad ne napravi taj kuk. Nego, nego, nego sam tu energetski. Ali nemaš problem, recimo, kad je tako mlad igrač zakuca, pa se sada beči... I to svi se... vole, vole. Deca od 7 godina daju koš, pa naprave ovo, mislim, ono, s onim rukicama. Znaš, to je, to je takav trend. Ali ozbiljni igrači koji ja smatram ozbiljnim, a smatram da se nalazi u ozbiljnom timu, da to nije potrebno. Pre bi volao da vidimo njega jednu partiju koja je 20 minuta u cugu. On je, on je najbolji strelac protiv Zadra da vidim jednu, ej, da kažem, evo ti što je dobro odigrao. Okej. Da, okay. Da bio drugi strelac. Okej. Okay. Da, da ti kažem. V volo bi da mu gledam partiju kako god se rezultat desi, da, da. a da on bude ma maksimalno fokusiran, ne da ima ove uspone i padove. I onda ono nevjerojatne stvari, ja ne znam šta je, šta je sa Dožerom, ali katastrofa je, evo te, i, i, i ovaj, i Smailagić i Dožer, mislim, prosto na istoj utakmici što kažeš, sve ti deluje, smrdjeće nešto da se desi. A, a, a mene izluđuje što, što je po mom nekom shvatanju dožerova povreda ozbiljnja nego smajljeva. Ono je distorzija, stao i okrenuo. Yes. Ali ovo to... nismo videli šta je. Da. Nego je neko proklizavanje, nemaš pojma šta se desilo. Nije stigla nikakva vest. Ja samo ovaj, nadam da, da će Partizan nastaviti u nekom kompletnijem sastavu. Jer... Da, stvarno, da. glupo je da pričamo bilo čemu ako imate igrači koji su poređeni. Dakle, Ramović ne igra, Trifunović ne igra. Sada imamo i ove dve porede, ne znamo koliko i šta je, dakle onda sve drugo... Sve drugo pada u vodu, da. ali moraš prosto da... Ali u tim situacijama, vidim da ovde, kad tražite da prokomentarišemo i Pantera, moraju igrači, kao što smo rekli, zananili. Nema Pantera, sada je njegovo, njegovo je da, kada se dokaže, nego da preozme o, poziciju lidera i da ima više odgovorosti. <clears throat> Ovo što se tiče Pantera protiv Reala i protiv um, Zadra... E, nekako sam bio skeptičan kada je onako posle povrede odmah ušao u nevjerojatan ritam. Znao sam da tu neće moći da potraje i da neće moći tako da se nastavi do ne znam kada. Tako da je nekako i očekivan njegov pad. Protiv reala da kažemo da je, da, da je sigurno bilo sve i svašta u glavi zbog onoga što se desilo prošle godine, da kaže da je to nekako u onakoj da gde te ovaj gazi od početka da kažemo da ne može sad Panter sam da izvuče ekipu, ali protiv Zadra je ipak mora bolje. Protiv Zadra jednostavno nema, nema, da kažem, nekog opravdanja, ipak si kapiten, ipak si neko ko treba tu da, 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 da preozme sve. Vidim da on nekada u odbrani, često, pa čak i u napadu, kada neko ispadne, vidim da onako malo bunije reaguje, kada smajli ili nekom drugom, Šta je? Miće nešto. Miće šalje neke privatne poru. <laughs> e, smiley, kako odreaguje na njega nekada kada nešto ne, ne, ne pročita ili slično, ali, ali mislim da bi trebalo više u igri da doprinese vidi se tačno recimo kada, kada se ne kreću ili nešto kako odmah kreće neka nervoza, ali <coughs> Pantera koji je kapitan, Pantera koji znamo šta je u stanju da uradi, on mora bolje. mora, mora da bude bolji i mora da traži jednostavnija rešenja. On sad i opet ponovo, opet ponovo, ponovo komplikuje sa velikim brojem uh, driblinga. Ali mišli da je to iznuđeno, zato što ipak sada je akcija nad svih, svih odbrana okay, na Pantera. Ok, ali nemoj, vidi, vidi, ja sam ubeđen da Pantera može da primi loptu bliže košu on svesno izađe da je primi daleko pa krene da, da, da dribla. Mnogo se tu troši čovek. onda napravi ulaz koji u, napravi sa, sa linije trojke i prođe do kraja. Pa daj pojednostavi igru. Ali vidi, ipak to neko vreme koje nije igrao ostavilo je traga i treba da uđe u formu i bez njega i bez njegove preciznosti. Ono su bili neki šutovi koji kad završe u košu svi konstatuju kako je imao šutarsko veče. Ali prosto ne ide to uvek i u stvari najveći problem na celoj utakmici što je odbrana delovala nemoćno. Nije uopšte sporno da li su oni pogodili šta su gađali, nego jednostavno delovalo je kao da igrači zadra apsolutno rade šta god hoće. Kako to je to. moguće da ti posle onak Valencije gde si tako da, bio, da, ovaj 40 minuta? Da, minute, da, da. si ti diktirao odbrom. Svaka, nije moglo mogla prođen jedna lopta. Da. Ali vidio si Kaboklo u nekom problemu, u nekom razgovoru s sudijama, u nekim falojima na početku. Neka Testa. nervoza. Lj mislim da ljudi nisu svesni koliko to unese nervozu u, da, da, da u, u, tim. Da, da, Znači nije sad kad boklo, drugi, treći faul, pa ide, ide iz igre, pa sad će da ga zamlji smali. Nego jednostavno to se menja onda u igri. Ja, sve, sve moramo. Više očekuješ da udijem balša na terenu. Tako je, tako je. Tudu balša je. Da, mora je da uđe. Da, to da. su iznenađenje. Luka, ti si sigurno vidio situaciju sa Pantarom i Ljuljem sa početka utakmice, iskreno nisam. Šta je da bilo sa njima dvojicama? Pantar i Ljulj na početku utakmice, ne Ne znam. Kaže Jakov Vičić, šta kažete? Pantar nije pružio ruku, Ljulj. Pa, nije mu pružio. Evo i kaže, ja kao na Zvezde, apsolutno podržavam Kevin. I ja podržavam. Šta da radimo? Oda ne, vredi se vraćati na to. Ja zaista ne znam šta karmički treba da se desi realu <gled> da bi se ono vratilo. Zašto sam, generalno sam pobornik toga da, da te neke stvari stižu. E, kada sam se i kao svi navijači partizana radovao oni trojki kecmana, <gled> znao sam da će negde to da stigne kasnije. Onda je stiglo u onom obliku e, trojke Nolan Smitha, koja mislim izmenila budućnost kluba. Zašto Partizan zbog te trojke ne igrao Evroligu i onda je tad kralon izbred i onda je jedno 7, 8, 10 možda zaista teških godina. Ali dobro. E... Nekoliko stvari što nam pišu naši ovaj, pratioci. Smajli pod znakom pitanja za Virtus. Dožer bez posljedica, kaže Ivan. <kuh> e, Dejan kaže da je moguće da se spreče da je želja Milana da se spreče probleme na ulici jer Zvezda igra u Milanu 11. 1. a Inter Roma je 14. 1. Pa kao vezuju te dve problematične utakmice. Pa dobro, verujem ja da postoji nešto iza. Ali... A kaže da je to bilo i u Bolonji kad sam kad me pitao za karte, da je, da je bio isti taj razlog koji nisu, znači da i u Bolonji nisu mogli, pa su dali neku isto ovaj, besmislen izgovor, ali tako je kako je. Dobro, Kuzma, ajde malo da prokomentarišem još ove meče Aba Lige, dakle Cedevita Borac u petak 93-91. Da, velika utakmica za Borac, šta što nisu došli do pobede. <coughs> Doduše ta četvrta četvrtina je bila negde, oni kako su se približili, ipak je bila dovoljno velika razlika Cedevita. Cedevita CD nastavlja da igra pristojno u toj Aba Ligi, a ovde u Eurokupu katastrofa. Kada pogledaš, dakle, 0 od 6 ok u Fibrin Ligi šampiona pobeda Partizan. Mega koja je gubila od Krke, ja mislim. Izgubila od Krke, ja mislim. Cedevita koji nema pobeda u Euro ovdje ovde Partizan. Da, neobično, neverovatno. I sada ovaj Zadar koji se ja i ti na početku sezone, smo pričali kako Zadar i Split i ove sezone nećemo očekivati ništa drugačije. Jel <havim> ne znamo zašto da očekamo drugačije. <havim> Ali gelo mi se sviđa to da je da su posvećeni domaćim igračima. Jesu. I da ti igrači, yes. da kažem, su stvarno domaći i da ima smisla. I taj onaj... Mala stranaca ja, i to onaj ulaz, ne ulazi, one, Dave's, onaj Davis. Onaj Davis, one Idemo dalje, e, još jedan interesantan meč i da je nam je neko rekao na početku sezona da će to bude derbi začelja i ovakav derbi začelja, ne bismo verovali ili Monar FMP 75-77. Da. Šta se menja sada u FMP-u od Oskar koliko on u ovim godinama... Vidjet ćemo isto, isto, ne znam, ne znam... ni koliko Kako očekuješ tren... minutu? Pa očekujem da o dvadesetak, ne više. Jel u stanju onda igra dosta? Mislim da jeste u stanju, mislim da će morati se promeni malo fizionomija ekipe iz prostog razloga što usporavaš svakako sa njim. Ali mislim da će taj, doneti taj neki mir u reketu i ja ne mislim da je on zaborio da igra. Neće Kuzmić biti potrošač lopti do 20 pojena tamo, ne znam, neka čuda da pravi, ali jednostavno toliki čovek koji ima isto toliko veliko iskustvo može da donese to jednoj ekipi malo sigurnosti u reketu, jer ona utakmica koja sam gledao reket nije bio zatvoren. Tu je bilo problema. Dakle, sve su to momci koji uh, imaju dosta energije, ali nemaju, nemaju ni to neko iskustvo i ne mogu da prosto dobiju utakmicu, a da budu u većoj prednosti sa sk u skoku. Tako da talenta ima, ali, kažem, niko nije očekivao da će železnik posle onakve prošlogodišnje sezone biti ipak tri mesta od, od začelja, ili tako? Jeste ste cedvita Cibona, ako sam napravio lapsus i rekao, borac, izvinjam se, e, FMP, FNP, fmp a budućnost studijskih centara 8294 prosto da. verovatno razmišljaš da, da, ovaj trener zna igrače al verovatno su i oni imali posebno motiv. Da, vidiš koliko je to sve što kad smo pričali kad, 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 kad pričamo o Žakelju i kako je to jeste neki izazov ali neće naš odlaziš na nešto što nije poznato ne, neki nepoznat teren i onda dolazi ta utakmica da ti faktički jesi favorit u svakom smislu i, i i lagano izgubiš utakmicu i onda oni neredi koji apsolutno ne, ne mogu da ih ne mogu ih razumem, naravno, nikad ih neću razumeti, ali to je ono što stano potenciram u, u priči. Podgorica, da ima 12 momaka koji izgubili od studijenskog centra, reč ne bi rekli. Izgubili su. Ali oni imaju neke strane, poprilično skupe, igrače koji treba donesu nešto, nešto novo. tuđe momke. Tako je. A, zaista je tako, ja ne šalim se. Njihova motivacija, pa pogledaj kako se motiviše, kako četvrtinu odigraju protiv Partizana, na drugim utakmicama to ih nekako prosto ne motiviš. Što bi ih motivisao da studentski centar? A to je vrlo bitan, Vi shvatili smo preko Zadra i Mege i svih da je to vrlo bitan faktor. I oni gube lagano utakmicu i dolazi do nečega što tada se nije dešavalo. Niko nije upadao u slučajnicu u budućnosti. To, to nije poznato. Ali doživljavao si slične, slične stvari si doživljavao. Kako se ponašaš u tom trenutku? Recimo si se pričao si mi autobus, zvezda i ostalo. Da, to je bilo ludilo. Ali ne, pa ne, šta, šta možeš se ponošao? Potpuno, potpuno si izbunjen. Nije, nije A si normalno. A jesi dobio neku informaciju od da ozdu šta se konkretno desilo? Ne, ne, ne. Samo je neko pokušao da uđe, pa je neko koškanje bilo, pa evo ovaj i Branson, ba Branson, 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 kao bilo je, Benson. On je nešto prokomentarisao, jer vjerojatno su se na njega nakačili, ali kažem ti, ti ljudi, možda, možda grešim, možda grešim, možda to nisu ti ljudi. Ali ti znaš koliko ljudi poznaju... Možeš Brandon Paul, na njega misliš? Dava, da, ne, na njega, naravno. Ne, ne razmišljam da... Branson, Brandon. Ne. Da. Ovaj, uh, ti znaš koliko ljudi sve te košarke znam i kako, čuo se i kako razmišljaju. Ne vide ono što, što, što se sad, sad kao očekuje da će budućnost da bude moćna. I ne vide to i prosto ne vide i tu uvek postoje te neke priče koje su iza i te neke posledice koje je jako teško odvojiti. O, pazi, na početku sezone kada je studijenski centar uzeo onu, uh, titulu u Superkupu. Da, i kada je pobedio budućnost je u polufinalu. Da, šta se je izmenilo među vremenu pa da je sad budućnost od jednom veliki favoriti da je to iznenađenje? studijski centar smo mi na početku rekli da može dođe do promene pa, u Podgorici u smislu da ovaj klub dođe do nekoj izražaja. Morača, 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 onda pobeda u gostima u Evrokupu i šesti imena o kojima se priča. Jeste, ali pravimo se sad da je ovo neki skandal i da je prosto, ne vem, centar je dobra ekipa. Ne, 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 ne mislim da je skandal. Ne, što su ovi upali, ne mislim da je skandal što su oni pobedili. Generalno, da. znaš, kao Stonjski centar pobedi u budućnosti. Ne, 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 nije mi, nije mi nemoguće i ti znaš da smo očekivali veći otpor prošle da godine Stonjskog centra, pa smo se iznadili što nije bio veći otpor u finalu. Da, da, da tako, tako, da tako. da, to je meni potpuno i očekavano i razumljivo. Nemam problem s tim. Imam problem što su ti navijači ili možda nisu navijači napravili šta su napravili i to je jedna loša atmosfera koja, koja sad dovodi do toga da dolazi Tanasković, a neko spominje i Kamenjaša, kojeg su pa prošle godine imali pa ga sklonili. Da, stavili Š, u stunjski Sve napak. E sad, da li treba spasiti sezonu pa dati? Mi, ne bi mi znadilo da tri igrača dobiju o, otkaz kao što je, do, kao što je otišao onaj Ross. Colby Ross, da, jasno. Znači, to su ipak neke neobjašnjive stvari, a hoćeš neki rezultat. Ne radi se to tako, prosto ne radi se i bojim se da je još jedna propuštena sezona. Da, postoji nevjerovatan taj kontrast, u smislu ja recimo kad god sam bio u Crnoj gori, a evo sad uzimam za primjer taj posljednji put kad smo bili Kuzma i ja zajedno u Podgorici, to je nevjerovatno kako je togo istoprimstvo, sa svih strana. Ne samo zato što smo mi dole imali neke ljudi koji nas gledaju, ne samo zato što je Kuzma dole sve smo to da kažem prijatelji ili jednostavno osetiš neku dobrodošlicu u neverovatnoj meri na svakom koraku posebno od vrani. I onda imaš recimo to što mi je potpuno nabjašnjivo ono skandiranje uh, Ivanoviću koji je jedan divan dečko da mu neko 40 minuta njih petor šestor ili desetor ili dvorana zviždi kada on primi loptu isti taj odnos prema Radoviću ja ne znam šta su, čime su se Dejan Radović i, i Ivanović zamerili navijači u budućnosti. Što odraskom. su otišli? Samo odraskom, što su otišli, da, da. Ali ni jednom izjavom, ni jednom pesmom. Ne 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 ne, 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 naravno što ne mali ovaj Nikola. Nekad, mislim, nije ni deo, nego Nikola je dečko kojeg su svi volali tamo i nema gaf, Opas, nema to ništa. To su momci koji su njihovi. Da, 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 da. da. Dakle, to mi je, to mi je možda samo ne... ne da, to ne jeste onako nešto neobjašnjeno što nego ljudi prihvate. I ti dođeš i igraš i ništa. Ni, ni, ali pritom da te razumem, stvarno, da, da kažem da stvarno razumem nezadovoljstvo koje je opravdano baš zbog toga što budućnost već godinama jest, jest, nije konkuren... dovodi da, i ni, dakolo. ne prave tako. se potezi koji garantuju bilo šta dakolo. i koji ti donose neki mir. Dakle, razumem, bez. Da. Ali, ali, nisu to šim... ljudi koji gestikuliraju i koji provociraju. Apsolutno nisu. Ni jedan ni drugi. Jeste. 89-80 Ne to je, to, je bila, to je malo presilio i permuto, znam da je Cibona, ali stiglo u poslednje četvrtine, tako da Zada Partizan smo prokomentarisali, ja rekao, mislim iz jednog 10 uglova, tako da nemamo šta još da kažemo, nećemo prolaziti igrače, nema potrebe zato što moramo da najavimo izvezdu iz Partizan za četvrtak. Da. Uh, ideja koju imamo Kuzma, al'smo da imamo da kažemo ono šta, kako Aj, mi Ajde, kaže, pa da vidimo kako će da, da prođe. Ajde Gandi, možeš i ti da staviš, da li hoćete u četvrtak da zajedno komentarišemo i Partizan i Zvezdu. Dakle ideja je, pošto je jedni igraju pola 7, drugi igraju 8 i 15, da ovde dođemo negde oko 6. Da, pošto će nam to biti jedini još podcast ove nedelje, dakle nećemo raditi u petak zato što oba tima igraju u četvrtak. Da vidimo da li hoćete da zajedno pratimo te meče, imamo varijantu kako možemo da gledamo ovde, dakle nije to nešto što je samo da imamo da li je vaš <coughs> da li je vaša želja da, da to radimo zajedno i da prođemo zajedno. E, dakle, Zadar je pobedio Partizan 84-68, ja kažem, postoji način kako gubiš ipak sada imaš veću odgovornost nego ikada. Ipak igraš za jedan klub koji je favorit, koji je branlac titula u ABA, ABA prvenstvu. Onakve stvari su nedopustive da se dešavaju u kontinuitetu. Dakle, Partizan ima četiri poreza. U ABA ligi nijedan porez nije od zvezde. Za koju i dalje smatramo da je jedini pravi konkurent Partizanu za titul. Dakle, čuo sam neke objašnjenja da je Partizan sada možda nije stavio akcent toliko na ABA ligu koliko na ABA ligu. Da li Tomin, možda nekako... to možda mi, ne ide u Zobradić. Ne ide, ali ne, da ne, ne u ne, ali u smislu psihološki, kad ovde znaš da si verovatno se si sigurno izgubio mesto domaćih trenera, onda malo uluziš. Ali, ali, ovo ti je, ovo ti je ozbiljna, ozbiljna predigra za dobre utakmice u Euroligi. Nemoš ti jaz. sad kažeš ovde ću... I to je ono što treneri stvarno ne vole. I ne, ne postoji trener koji kaže, ima ona uzrečica, kaže on bira kad će da igra. To ne voli ni jedan. Dakle, možda bi, možda bi pomislio sve to da ne vidiš Obradović i da ne vidiš taj maut u prvom minutu i utakmice i drugo i četvrtu četvrtinu, al tako. Znači onda bi rekao, okej, okay, ajde, nema veze, idemo, pa bi se ponašao u skladu s tim. Prosto nije tako. Da. Nije tako i ne može da odvoriš, može da se izgubi, ali mora da odradiš mnogo dobar posao i da kažeš, okej, okay, je ovaj bio bolji, desi se, pogodili neku trojku, dali ovaj trežnjak zvizno o tablu i tako nešto, ali Partizan nije dobro izgledao, a to mora da smeta svakom trenu. Jeste, nemam problem što Kuzma kaže zbog tog poraza protiv Real-a, Real jednostavno gasi no, u to mašinu, je... dakle, Šaraj, žao nam je što nije bilo... Pa i konkurentnije, Zemljiviji. šta znači, ja. da se po, tuku, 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 izgube yes. manje i kaže šta sad, mislim, nije, nije išlo i nema tu, nema tu problema. Bilo je mnogo, dobi, mnogo dobrih, bilo je mnogo serija Reala, onih od yes. 10-2 i, i prosto ne možeš da izustaviš, jošak uđeš u njihov ritam, a ne pogađaš vrlo lako jedina ekipa koja zaista dominira i zaista izgledaju opasno kada su u naletu. E, kažem još jednom, što se tiče Partizana, to su te utakmice gde te protivnik koji je slabio tebe na svom terenu, ubaci u mašinu i onda vidiš da se dešavaju samo loše stvari. I onda povreda Dožera, povreda Smajlagića. Eto kažem da je, kuzma, da do, je dobro do, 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 za Dožera da nije ništa. Da. Dobre, vidjet ćemo kako će se navići i Jalen Smith. Ono zašto meni smeta taj povreda? Jel on igra, isto zagra... on igra od prvog, je li tako? Da, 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 od, od nove godine. M, trebalo bi da je da, da. nema šta ali sa njim Partizan dobija, da kažem, neku širinu napadu. Um, dobija organizator igre, dobija čoveka koji ipak jest. može da, da, da preuzme i defanzivne, i on loš defanzivac, i da, i da pogodi što je najvažnije. Ali ja njega više pamtim kao nekog, što kažu, ono spot-up shooter, dakle, jednostavno daš mu lotu na 45 stipeni, Tako šuter, je, ali ne, moraš, ne mora Panter da se bavi time da gleda da su moji igrači, jest, možda igra jednostavnije. Uh, Dožer je zaista neko ko, mislim da je napadački, možda i najveći potencijal kod Partizana, šta radi sve iz driblinga, kako naskače zaista njegov šut sa polo distanci, ali jednostavno ponekad donese tako neke odluke koje su bizarne. I ne, najbizarnije je što, je... što je promašio slovo na bacenja, posle onih just, silnih rešenja, dobrih. On kreirao se, <laughs> da, da. sam je opropastio. Ne objašnjujem. Ali, kažem, meni je zasmetao ovaj poraz od Zadra, baš zato što sam posle pobede protiv Valencije na strani i posle žalgerisa bio sigurno da Partizan sebi neće dozvoliti ne možeš da kažeš Marko Kiksve negovakve mečevi ti praktično od 40 minuta 30 minuta se potpuno vari. Ne možeš da ostaneš ravnodušan, Niko, ni, ni igrači, ni trener, ni navijači. I sad kažeš, čekaj, taman si pomislio, to je sila, sve to, i onda se desi nešto ovako i kažeš, ok, dobro. Ni u Euroligi što je možda nešto upečatljivije u smislu traži se rezultat tu, ali ne možeš da da se da, da se pomiriš s ovim i kažeš, čekaj, imamo četiri poraza, znaš, nije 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 prihvatljivo. Jeste. A pritom imaš trenera koji nije zadovoljan. Dakle, nisu to one, oni dani kad te ne ide, nego jednostavno pristup očigledno nije valjao. Zvezda Split, 89-67, Zvezda igla tri puta za redom u Beogradu u tri različite hale, prosto na vratno. Arena, Pionir, videli ste kako je Zvezdi prijao Pionir protiv Makabija, i onda sada oprotiv Splita u, u Železniku. Um, rekao bih rutinska utakmica koliko Split u Split neko vreme bio Jeste, rutinska, bio da, nisu mogli da pariraju, pokušavali su. Mislim, mislim da je, da, je, da je mnogo, da je i ova utakmica pokazala, kao naravno i ona protiv Makabija, da je to pristup Hange neprecenio. Hanga donosi tu prvo čoveka koji može da odigra na, na play. On je igrao sad sa Jagom, jer nije bilo, nije bilo Teodosića, što apsolutno pozdravljam. Interne, zanimljivo je bilo da nije bilo ni Bolomboja, što takođe pozdravljam kentvar dva u ovom trenutku najbolji igrača. pa je jeste tako, tako najstandardnija igrača i koji su stvarno dali ogroman ogroman ovaj deo posla su odradili protiv Makabija ne mogu da kažem da ostatak ekipe nije bio tu ali prosto njih dvojica su vodili glavnu reč i sad njih nema i naravno ne kreće kako treba i ne kreće zvezda silovito međutim razigrava se jedan igrač koji mi je verovatno ono malo sve preko glave odigrao je fantastičan meč i u brojevima i u svemu, podsetio na neke svoje stare dane i ajde vidimo da li je to sad neki njegov ovaj, domet. Naravno, radi se o tobi, svi ostali u jednoj dobroj komunikaciji i ono što mi se dopalo najviše na utakmici, to je što je protok lopte bio zaista dobar. Dakle, bilo je onih momenta, pa čak i sama završnica da polovremena, kada u posljednjoj sekundi strpljivo čekaju i Gedriti izdaje trojku, dakle, jako dobro je išla lopta i tražio se taj neko ko ko to najbolje radi. I potpuno je logično šta se sve dešavalo, Zvezda stvarno nije spustila ispod, ušao je Lazarević posle dugo, dugo, dugo neigranja, dao trojku i dva penala, znači opet pokazao da postoji još jedna rezerva u tim nekim minijaturama koje mogu da pomognu da se neki igrač odmori, ali ono pitanje koje će postaviti svi u Zvezdi je ko je taj umesto Teodosića ko će da kontroliše igru. Da. Eto, I to je vjerojatno pitanje na koje nećemo dobiti odgovor i dalje se nešto nagoveštava ili ne nagoveštava. E, bojim se da bi bilo jako stresno ako bi Teodosić da bio prvi play, samo on. Hanga može da pomogne i nije problem kad, kad je Hanga u igri. Jago ne znam da li može da uradi dobar posao u, u Evroligi a Nedović koji bi trebalo bude jedan od najiskusnijih, kažem on upravo upravo jedan od njih, onih koji dodaje najlošije lopte. Da. <laughs> Gilespiu, samo zato što ne razmišlja verovatno ne zato što ga ovaj hoće da ga minira, nego jednostavno ne razmišlja, to nisu pozicije u kojima on treba da dobije loptu, odigrao je solidnu utakmicu, ne vrhunsku solidnu. A čeka ih utakmica koja je možda ovo sad kad je prošla ova dupla nedelja, možda je utakmica koja zaista određuje da li ideš Ka nekom gornjem domu, jer pobejiti Panathinikosu u Atini bi bila neverovatna stvar, a poraz opet te vraća u grupu onih koji su sad, na, na banani, da li je da ovako i nevako. Međutim, generalni utisak, da, da ne moramo mnogo pričamo o Zvezdi, jer za razliku od Partizana, ovaj, bila je rutinska utakmica i nije mogo da parira split. Uh, vrlo je bitno bilo da su svi igrači koji su igrali možda ne samo ovaj mali Ilić, ali svi ovi ostali su ušli u tu neku konkretnu priču, pa čak i Simonović bio poprilično po, po pristojan, ali Jasne. kažem, to ne može da bude merilo, jer Split ipak jeste skromna ekipa i mislim da je skromnija ekipa od Zadra. I mislim da kad igra na gostovanju, igraju ali, drugačije. Dakle, I Zadar neće igrati isto, isto ovako fantastično i na gostovanju, ali prosto njima se sve pogodilo. Tako da ne bih nešto mnogo trošio o Zvezdi, osim što... A, Davidovac će sigurno biti neka alternativa za neku organizaciju u napadu, malo da rastereti bekove. Videli smo da jedno vreme u pred par sezona to dobro funkcionisalo, onda jedno vreme više nije funkcionisalo, dok nisu počeli da skautiraju neke stvari, prosto treneri reaguju, tako da više bih voleo da vidimo nekoga na bekovskoj liniji kad već Šabaza nema. Jel ti delo je da je ono što je prokomentarisao i da se malo tim ujedinio? to Sigurno, energija. to sigurno, da, ta energija na ovoj utakmici izgleda poprilično dobro. Ne samo to, nego, jel vidiš paralelu da, između onoga Nemaš, šire... nemaš neku muku, nemaš da, ono neku, šta... što baca senku na uh, sve. Imaš... Ali jel, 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 ti deluje da je ono što je Zvezda imala protiv Makabija, da je na terenu rada su radili sve sve da, da, sad. Da, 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 da. Dakle, Mnogo, nije to drugačije, drugačiji protivnik, nema tako, da tako. drugačije sve odnos, ali... ali, ali... odnos je bio, pristup je bio taj koji treba i koji doneo tu pobedu. I vidi sad, ima tu jedna, jedna ovako znaš kad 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 imaš tim i sad uh, jedan igrač ti je na, na klupi, nije u formi, možda je malo povređen, nije mu sve i ti stalno očekuješ nešto od njega. I odjem njega nema na klupi i ti više nemaš očekivanja, Jeste. ti sad moraš da daš neki svoj doprinos ili svako ko uđe mora da neki doprinos ako hoćeš da pobediš. Ja mislim da Zvezda ima ovaj dobar mentalni sklop ovih igrača koji su tu. Deluje mi da svi oni vole da pobeđuju. Mislim da bi uradili sve što je dozvoljeno da pobede. Pre svega mislim na tu plejadu zvezdinih igrača Teodosić koji bi verovatno svaku utakmicu želeo da pobedi i mislim da tu da to mora da bude sada ide i da nema taj remetilački faktor. Nema nikoga ko će sada uđe da im izmisli neku svoju igru. Yes. Nego jednostavno igraju je ono što treba i kažem ponovo se vraćam, ako neko iskoči, a može da se desi. Severopolos više mo prosto mora da reaguje. Mora da bude to skraćenije rotacija, pa ko zasluži neka igra, ali nemoj da više budu ti neki eksperimenti i padovi u igre u igri jer sad nema više vremena za kiks. Sad Panatelikos yes, kad dođe to je to je to. Ako se Panatelikos pobedi, ti kažeš, ok, sad postoji šansa u dobrom rasporedu i nekim utakmicama koje malo igramo više kod kuće da napravimo nešto. Ako ovo ne bude na nivou energetskom i svakakvom kon kon konkurentnom do samog kraja utakmice, nije se mnogo uradilo. E, da, Prokomentarisat ćemo naravno i najavićemo mečeve Zvezde i Partizanu u Euroligi, ali evo za kraj ovog segmenta ABA Ligi da kažemo da je Mega danas pobele Gukev, odlična padačka partija 92-76, e, nisu mi jasne neke stvari u UK moram priznati očigledno da je, kao što Kuzma kaže da odeti Šabaz pa to s obzirom na to da je bio nemetilački faktor tu e, to se vidi kao, kao, kao jedna pozitivna stvar ali ovdje kad ode u budućnost Tarnasković onda zaista se zapita šta se tu desilo, je li to sve ok? Da... Sam lepo rekao. Opet sam napravio lapsu. Šta si rekao? Tansković. Šta s njim? Šta je prešao u budućnost? Da, Tansković. uh, e, ali uh, e, videlo se da u UK okay, u napadu e, nešto fali. Zaista meni na neke momente deluje kao da hoće namerno da izgubi. Dakle, lakše mi je bilo da prihvatim da, da, da ono igriju za kladu, što se kaže, nego da Gagi Milosavljević, kog gledam 20 godina, kako donosi racionalne odluke na terenu, uzme uh, u trećoj sekundi napada kada protivnik gazi, uzme i baci trojku onako, jer bol baci, to su neke neobjašnjene stvari, onda još pet takvih stvari se nadoveže u napadu, a um, opet kažem, postoje načini kako se gubi je jedna ozbiljna ekipa koja je povela Partizan u Beogradu, koji jeste umao na od nastupa u Ligi Šampiona. Imali su sad tu istrpljuću utakmicu prošle nedelje kada su se vraćali sve vreme protiv ovih Italijana, ali e, postoji način kako gubiš. Ne onako da te klinci ponižavaju, mada moram priznati da mi, da mi ovaj Mario Nakić delo je, dobro. Delo mi zdravo, delo mi da je spreman, da, da možda bude jedan od lidera te ekipe i danas ono što sam pozitivno vidio u, u, u Kej, na momente to je taj Mario Nakić koga čekamo svi da, da, da napravi nešto više. E, Gandil, mi imamo fantazije. Ima, ima. Ajde ovako, hoćemo da pustimo Kuzma sada uh, reklamu sponzora i onda pustimo Fantasy i ajde. da onda pređemo na Euroligu. Možeš? Ajde, ajde. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. Ha? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Janga rasformir. I kao njemu krivo što sam ja uzeo pehara neome. On, ne. I onda udario glavom u svetlo. Ne može da je, ne može ga namestiš, polomio se. Majke. Može, hoće, hoće šafa. Da, da jeste, pa za šafi ga časkom. Ajde bre, ostavi to i dolazi nazad. Moramo da pričamo, moramo da ove ove da prijače delimo, čoveče. Da, pa cenim da smo u programu i sad ja pokušam da smislim neko pitanje, a Luke nema. E, imamo fantasy, a to ćemo da radimo, dobro, ajde. Ajmo onda na fantasy da vidimo šta nam je poslao Marko. Samo da ga otvorim. Evo ga. Budite strpljivi, samo što nisam. Evo ga. Imamo dva, tako, NBA i Euroligu. Šta ćemo prvo? Prvo, Evroliga. Dakle, u ovom kolu sa 211 bodova, ko je ovo kolo? 16 a? Evo, jednom se ne čujem nešto, je li, je li sve u redu? MMM, 510, 211 bodova. Štediša, 208. 7 Kamenova, 204. Bra i tri tačke, 201. Markanovi, 200. Darko Plavšić. <laughs> Darko Plavšić, 199. Šef Stanice, 199 je RS 198. U suštini, vrlo interesantno, već drugi put za redom, se dešava da ni, da prvih 8 nema među 8 u ukupnom plasmanu. A ukupni plasman čine Coach 02, Mičko ili Micko 89, Haubice, Vasport RS, KK Hesojam, Pick and Roll, Revolveraši i mi, Portorikanci, nešto, nešto rade Portorikanci što se nba tiče u 20. kolu prvi Miha 272 bo... a da zaboravio sam da kažem da smo Luka i Kuzma šesti u ne, da smo u Euroligi 909 u ovom kolu a 206 ukupno podbacili smo potpuno e, Dakle, u NBA e, 20. kolu, Miha prvi sa 272 boda, Debeli Sremac na drugom, KK Top Toponica treća, ZZ Tup četvrti, Kilijan peti, Luka i Kuzma na šestom mestu, Vukil sedmi i Šabac osmi. Sve u rasponu od, boga mi, nekih 50-ak, 47 bodova. Jorglovan je dalje prvo, mada ga dugo nisam video u top 8 u određenom kolu. Siga je bio prošlo kolo, ovoga puta ne, Četnik sa nema, Kilijan je tu koji je zato na četvrtom mestu i jeste, zahvaljujući ovim bodovima, je prešao jadan ovaj šta god. Vukel je šesti, Luka i Kuzma na sedmom mestu, AMD je na osmom mestu i to bi bio fantazi za ovu nedelju. Jel' tako, Gandhi? To je to. Eto. Tako. E, sad ti nastaje nešto priča, ja da smislim, ja da smislim, ja da smislim. E, ljudi, da vas pozovem da lajkujete i da se subscribeujete, znate da vas to pozivamo stalno i e, imamo nagrade, a da dođem do 500-og lajka, like trenutno imamo samo 159, onda ćemo da, da krenemo sa nagradom, imamo naravno, odnosno imamo 322 lajka, like. ovo je kompjuter, slabo, slabo šta jaka da vam kažem samo da nemamo ovde, ovaj, uh, Zaboravio da, sam kompjuter. Zato što je, naša situacija, evo sad ćemo <laughs> imati. Zato šta ćemo imati. Ja sad ne mogu da vidim ovde, Gandhi, ali reci mi kakav je odnos u, u anketi, koliko hoće da gledamo četvrtak zajedno, a koliko ne. 75 hoće da. Eto. pa ne bi je to jedno drugo, da, da se razumemo. Planiramo mi da ostanemo posle utakmice no, još jedno po 8 sati. Da, to je jedan planira ovde. Da, ali ajde da probamo, da probamo na taj način. Dobro, imam ja pitanje za zeleni briječ. Kad sam ga Ako su glavni junaci filma Marko... Ne čujem se, Gandija. Ako su glavni junaci filma Marko i Crni, a žensku ekipu čine Natalija i Vera, ko je režirao film i koji? Dakle, Marko i Crni, a suprug je Natalija i Vera, koja je režirao film i kako se film zove. I koliko minut traje. <laughs> uh... Čekaj, evo ti pokažem da znaš koji odgovor. Underground. Jasne. Slobodan Cicović. Ne, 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 Marko Đuričić. Marko, Marko Đuričić, izvinjam Đuričić. se, samo da vidimo da li će to da mi potvrdi i ovde. Definitivno je Marko Đuričić. Marko Đuričić je dobio zeleni brijač a onda se nagledamo, nastavljamo kad dođemo do 500 tog lajka. A nismo još do 500 lajka? Nismo, sada pa zaborimo Čuk, sada da odozvamo. Što je lajkova imao kad sam ja bio sam? Kad si sam radio, a? Posle onih 700, antologijskih 700 meča. 700 u lajvu, 3000 lajkova. Ja, mnogo mi je žao što sam zaista propustio dosta toga. Dakle, zaista je bila onako sadržajna nedelja i Zvezda i Partizan igraju u istom danu, tako da Zvezda onaka meč pati Makabija zaista je bilo, ovaj, bilo je za priču. A nadoknadit ćemo sve to. Evo sada ide ponovo dupla nedlje odmah posle nove godine. U toj duplo nedlje Zvezda igra pati Partizana, odnosno Zvezda dočekuje Partizanu u Euroligi. Tako da će biti zanimljivo, bit će vrlo, vrlo interesantno u nastavku sezona. Ovde ste nas generalno pitali da li, ovaj, da li mislimo da Zvezda ima šansi dalje za, za top 8 ne znam, da mi je neko rekao na početku sezone, Duško Ivanović, koga smo toliko čekali da počne sezonu sa zvezdom, da dovede igrače, da sastavi tim, da je najveće povećanje od tih 10, 9, 10 novih igrača bio Šabaz Nejpir, da mi je neko rekao da će ovaj da ode u oktobru, da će ovaj da ode u decembru, da, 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 prosto nevratno. da, da, da. Ne, ne, vič, ne, znam da li, vič. da li možda da se oporaviš od toga, zašto si ipak ti na početku sezone bazirao tim. Sad Teodosić mora da ima neku drugu lugu koja nije zamišljena na, startu gojene. Imaš jednog trenera koji uz dužno poštovanje ipak nije neko kada dođe i kažeš te, došao se Europolos, sad se zna, kao što, kad je Duško Ivanović došao. Znaš, da, do, svoju, donosi do disciplinu, ima svoju, ozbiljnost jest, i, i nešto. Jeste, što je potrebno ovo Tako to je, sve drugačije i znaš da smo pričali o tome i šta mislimo o smeni bilo kog trenera, naročito ne nekog koji je u top 5, pa je me je neko opomenuo da ima i veliki broj poraza, ali kako god nalazi se u top 5 i ima taj neki svoj pristup poseban, znači nema ih mnogo kao što je Duško Ivanović i zato sam mislio da i posle nekih boljki sa starta uvek može da se da se to promeni. Zvezda je sada na koliko? Na 60? 60. Znači, treba zamisliti da sad zvezda napravi 26. Da li je to moguće? Ne znam. Da li je to dovoljno? Takođe ne znam. E, matematički jeste. Teoretski, tu mora se pobede ozbiljno jake utakmice, a zvezda ima neke kikseve kod kuće koje daj Bože da nadoknadi. Međutim, zaista e, dolazimo u moment u sezoni kada svaka ta sledeća utakmica u stvari određuje. Dakle, veliki korak bi bio pobeda nad Panatenikosom, ne zato što će nešto drastično se desi na tabeli, nego znaš da ti taj Panatenikos dolazi, pa ideš varijantom, ako si pobedio tamo, valjda su već neke šanse veće da pobediš i ovdje. Mora se otme neka utakmica na strani, mislim da Panatenikos nije bauk, bar ne po igrama koje pruža, bez obzira što ima interesantna imena u svom sastavu, i tu će se vidjeti snaga zvezde. To, je to je to bi bilo prak, faktički prva pobeda na gostovanjima jer ne mogu da računam <laughs> Makabi <laughs> kao gostujuću da. utakmicu jer je to ipak zvezdina dvorana dugi niz godina mnogi od tih igrača su tu igrali i trenirali deceniju tako da Ajde vidimo kako će Zvezda doći i da li će doći do pobede na strani. Prve pobede u ovoj sezoni čim bi mogla neke stvari da pokrene. Ako to bude još jedan poraz, ne znam, ne znam gde to može da se računa na otimanje bodova na gostujućem terenu. Da, ono što ja želim zvezdi, to je da, da što god da se desi u nastavku da ipak sve te utakmice imaju smisla. Da se, da, dakle, da se ne dođe do one situacije u kojoj zvezda bila često, a to je da nekoliko kola pred kraj regularnog dela Eurolige već je sve završeno. Dakle, mislim da zvezda i oni koji vode zvezdu, da već, da je veliki bes kod navijača i da je velika nervoza kod navijača, da više ne može da bude sezona koja je još jednom pa kao, ajde, sad ćemo sledećeg oni ćemo da napravimo nešto novo. Dakle, jako je teška situacija sa promenom trenera i sa ovakvim promenom rostera, nije možda realno očekivati da zvezda sada krenu u neku seriju, posebno zato što ipak uh, i raspored zahtevan, bavit ćemo se rasporedom uskoro, ali mislim da bi, da bi um, govorim sada on ne bih želeo kao navijač Partizana, ali za Zvezdu je taj meč protiv Partizana jako jako bitan. Da, da on da, da, da možda da, ti promeni da, da. sezonu je, kao prošle godine kad je Nedović pošle, pogodio kako, i onda odjednom nekako osetiš i neki mir jest. i manje pritiska i i jednostavno jest. pokušaš a opet, da opet je dobra okolno što bi to bio četvrti meč u pet koji igraš od kuće, tako? Dakle, nije moglo bolje. Tako je. U smislu da da ti se pogodi tako nešto. I da to je ovaj uh, uvod u taj meč i eventualna pobeda Zvezde onda dolazi do stvarno onog meča. Ne mogu kažem biti ili ne biti, bit će drugačije pozicije na tabeli. Ali bi Zvezdi... E, ova pobeda značila je strahovito pouzdanje pred meč Partizanom, jer realno Partizan je trenutno u kad se sve sabere bez obzira na ove poraze ipak u boljoj formi. Da, ali ako položiš Zvezda protiv Makabeja i Zvezda sad protiv Splita, to je dobra baza za dalje. Jeste. Momci, jeste. Nikole i, Ej, čao, i Matea Hvala da vam se na, zahvalimo. Hvala na, na društvu. E, Nadamo se da vam nije bilo dosadno. Da, tu smo. Ćao. Ćao. Mislim da je dobra baza za dalje. Dobra baza. Zato, Ali zato što se dobio je, te mečeve ako... ne na guz, ne na ovo, nego protiv Makabe. Si pokidao ovde, kažu da prekomentarišem ja te meče protiv Makabe, zašto nisam bio tu. Nema šta da se komentariše, Zvezda je odigla sjajno. I mislim da uopšte nije do toga. Sad meni drugari kažu kao pa Makabe, tamo kod njih se raspada, nisu primili jednu platu, pa sad neće da putuju. I nisu igrali juče protiv, protiv no, uh, da, da, nisu igrali, niko od stranaca ne igrao. Dakle, mislim da je Zvezda ubacila u mašinu protivnika i da ih je držala sve, sve vreme. Krenuo je šut, krenuo je sve nekako se onako, da kažem, sve negativno ispumpalo tim odlaskom Napiera i daleko mu lepa kuća. Zaista mu, zaista mu što kaže Kuzma, <laughs> želim sve najgore. Ne njemu ovako lično, nego jednostavno... Ne, ne želim ne, da ima uspeha, mislim, posle ovoga što je uradio, prosto je to... Moram, ne, vola bih da postoji... Njemu lično baš ništa, nego, nego da mu da, da prosto nepravda ne je da prosperira i tim i on i sve. Da postoji neka pravda, pa da ti za ovakve poteze ipak snosiš neku kaznu. Tako je. Ne finansijsko, nego Devo Liga kaže, čekaj bre, ti si, ne može, ne može Devo da kaže, naravno, ne može ništa. Ali, ali, znaš, da ne bude sad kao on otišao tamo i ostavi ovde iza sebe sranje, tri meseca ceo tim uh, zavisi od njega i od njegovih uh, tih krivih drina, ali zaista, zaista jako, jako teško. I prosto nevjerojatno kad pomisliš koliko bi sve izgledalo drugačije da se nisu dešavale takve stvari, kad pomisliš šta se sve ovde dešava ono, ne dolazak Mirotića, pa ne dolazak Šengelije zbog totalno neke druge stvari. Ovde stvarno, no, u ovom ponavlju i sa Zvezdnim Partizanom, nekako si uvek spreman za, na, na, na neko ludilo. Pa, da, onda pogodiš i kažeš, uh, sad je došao taj koji kakav nikad nije bio. Ma, makar ne u Zvezdi. I sad je to pogodak, i sad ovo, i sad ono, i sve priča o njemu, i sve oči uprte u njega, i od, otvori sezonu kako treba, tako? I od tog momenta. Ali, znaš šta, absolutno. mislim smo ogugljali malo na te situacije, stalno je nešto loše. Yes. Dakle, kada poleš načine koji je Partizan izgubio od Reala, To je, to je nešto što nije košarka. Kada pogledaš da Kampaco nije igrao prošle godine, tri meseca, opet, opet opet on nije, što... nije, nije, nije on se povredio, pa kaže sada, nego čovjek zdrav, pravo, hoće da ki, spreman da pokida, ne može da igra. Kada pogledaš sve te, ovo što se dešava sada s Armanijom, što ne daju navijačima, pa kada pomisliš prošle godine šta je Barcelona, on uradila Partizanu, ono došli ljudi sa decom preko cele Evrope, ne može da uđe, platio kartu. To su sve neke potpuno stvari, da. sulude stvari koje nema veze sa košarkom, a konstantno se dešavaju jednim i drugim. Um, dobro, ajde mi sada da pređemo na uh, Euroligu i konkretno na ove mečeve. Pre toga ćemo samo da kažemo da se u Evrokupu igraju... Um, da se u Evrokupu... Uh, ne igra se izgleda Evrokup? Da, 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 ne igra se Evrokup. Znaš kod? Pih. <laughs> taman smo, taman smo bili spremni... Taman smo se naoštrili. Da ga najvimo kao nikada do sada kako se ne igra kopirs. Pires. Burg Bur, Bur Grand Canaria sutra, Ulum Turk Telekom, Juventud Venecija i Paris London. Derbi, budući je ligaški derbi Paris London. Paris London, čoveče, moramo pričati i o tome, pa to nema nikada. Dve metropole sa dva fantastične tima. Ja bih se još više sprdao da nema Pere Božiće vam u Londonu, ali ono što su oni odili proti Hamburga, ono je skandal. Ono je skandal na skandalima, ono što, što je bilo u, u prošlom kolu. Nemam reći zaista. mogli bi da pričamo mnogo o tome taj Turk Telekom, jako je teško, zato mislim da Zvezdi ova poveda <laughs> proti Splita koji su dobili beste te odnosiće bolom boja, 12 položajnih igrača, <clears throat> da je zaista velika. U smislu da timovi su toliko istiđeni posle duplo kola Evrolige, vidiš to kod svih Jest, timova. Jeste, svi reaguju. Dakle, da i taj Armani koji je dobio, dobio pistoju, dobio zašto je pistoja apsolutna kanta, a opet su se ovi vraćali nekim trojkama. Kad pogledaš da je Efes proti tog Turk Telekoma raspalo, da, je ovi, da su ovi imali šut za pobedu juče. Jeste. Dakle, kažem, pohvale, pohvale za zvezdu. Ali eto, što se tiče budućnosti Cedevita Olimpija, oni svoje mečevi igraju u sredu. Cedrita Olimpija gostuje Prometeju u Rigi. E, ja sve očekam da Cedrita napravi neko iznadženje. Mislio sam da će preti konventu da to da bude, vidite da je bilo na jednu loptu. Možda je sada prilika, mada ovo je zaista dobar, dobar, dobar tim Prometeja. Vratili su se oni Klavel, mislim da se vratio i DJ Kennedy, tako da oni sada baš liče i, fizički na onaj tim, otpustili su ono Kina i ostale neki ludake. Bešikteš Wolves, Bešikteš koji je imao taj bizarni meč protiv Galatasaraja u domaćem prvenstvu, da isto prosto nevratno šta se dešavalo. Ako ste gledali, znate o čemu pričam, ako niste, eto, razbitajte se, ali to su tehničke, to su sudije pravila šou, to je navijači hoće da ulaze na teren. Potpuni haos, Zvezda Mitrović protiv Alimpijević. te lavi Aviv, Hamburg u Beogradu, Aris Ljonski, Budućnost Luž i Trento Letkabels. Kuzma, Budućnost Luž je meč koji se igrao u 18 časova u sredu. Budućnost bi na ekipa budućnosti ima s neko ove probleme. Neke poraze, silne, neko jesu, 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 jesu sada. E, oni su oni imaju samo jedan poraz u posljednjem kolu Evrovupa pre toga su dobili Dobrišljonska, ali su odigli taj meč loše, ali su nešto i u svom prvenstvu su nešto kikslali. Pa no to mislim da da su imali kikseve. Ali su treći u, gru, u grupi B, Budućnost je trenutno osma, pa, da. s, a, s tim da ova pobjeda Budućnost dovodi na 6. 7 i potencijalno može čak da im donese peto mesto. Tako da je jako bitan meč. Kluž je ekipa koju sam ove sezone prenosio dosta puta, dakle poznajem taj tim u smislu igrača i svega, zaista mislim da imaju veću širinu nego u budućnosti, ali da u budućnosti ovaj meč može, mora dobije. Dakle, jednostavno mora sa ovakvim rostorom u ovakvoj situaciji, kada je zaista biti ili ne biti, posebno ako se, ako se uzme u obzir da je u budućnosti oni prvi meč protiv Kluža u Rumuniji e, izgubila i da su izgubili e, onako prilično ubedljivo, bilo neke desetak razlike, ovo je sada jedna od tih utakmica biti ili ne biti, tako? Nema više mnogo vremena da se vadiš u Evropu. Nema, nema prolaze, da, da, prolaze, prolaze utakmice, ne sjajna uvertira ovo što je bilo za vikend. Gadi, možeš samo malo pojačiti, pošto se ne čujem, pa mi je nekako neprijatno. Samo da se malo, ovaj, ne znam da što sam se utišao. Ovaj. Kad je pao onaj pehar, sve je kronilizam. Sve je da, odlično, možda ne čujem, odopada od pehar. Da. Ovaj, Zvonim više. Da odlično, odlično. E, i onda ovaj, jako lošo uvertira. Jako lošo uvertira za, te, za utakmicu koja ti je sad određuje da li ideš gore ili dole. I ajde da vidimo kako će izgledati sva ta povećanja, kako će se odraziti na, na ekipu, da li će biti nekih sankcija u smislu, da li će neki igrač biti ovaj, uh, otpušten, ne znam gde sad tu pričaju o Kamenjašu i gde je Tanas svi oni da se uklope, mislim, ne može baš da bude mesta za toliko igrača, ali ajde da vidimo, jer uh, uh, sećaš se koliko smo pričali o onome kakva je atmosfera u Morači, a posle ovoga što se desilo može bude samo još gore. I to ne valja i ne može da te ponese, ne mogu da ti pomogu. Mislim da je tu ključno ono o čemu ti priča najviše, to su ti strani igrači. Da oni nemaju osjećaj da je sada ovo za njih jedna profesionalna sezona da, gde verovatno da, većina njih da. neće ostati sledeći Dakle, oni jo. sada ovaj ušu u slučajnici, verovatno su im rekli garantovali da se to više neće desiti, ali oni nema osjećaj ne, da sad nema, sad taj kluž je biti ili ne biti. Da, Znaš, Tako mislim, da, nemaju... Da, mislim da im je više to ko će da ode, u smislu oće ortak ovaj da ga otpuste, pa kako ćemo sa njim. Nažalost, kada dovedete toliko stranaca, ne da prilično sam skeptičan, ali Jeste. dobro. Vidjet ćemo. Uh, Kuzmo, da pređemo i na Euroligu i dakle na ove meče koje je i Partizan igraju u, u četvrtak. Mm -hmm. Inače, pored uh, Partizan, što mi pokazuje ovde 17 i 30, 30, mora da je u četvrtak, je tako? Zvezda? Uh, u 18.30 Partizan, Zvezda u 20 i pa onda je tako. 17, ovdje pokazuje sad, sad, sad treba ranije. Uh, Nikad još, nije bilo utakmice 17-30. FS Fener Bakče, uh, Žalgiris Makabi, um, Asfel Real, Panetrinko Zvezda, Bayern Valencia, Armani Baskonija, pošto Partizan igra prvi, ajde da pričamo o tom meču. Um, ne sećam se iskreno da je Partizan imao, verovatno jeste, ali da je imao tako dve loše veze na utakmice, baš, baš onako loše protiv Reala, gde nisi jednostavno dobio mogućnost za bilo šta, i protiv Zadra, i sada da moraš protiv Virtusa da se vadiš koji ipak pokazuje da je ova sezona ozbiljna. Pokazuje da igraju dobro, pobeđuju ili ako ne pobeđuju igraju dovoljno konkurentno, u dobroj su formi. E, uvek bi tipovao na partizan, prosto koncepcijski, mentalno i kako god hoćeš. Međutim, jedna od ekipa koja jeste iznenađenja ovog dela i jeste Virtus. Moramo da budemo realni. E sad, oni dolaze u dobroj poziciji, oni imaju koliko? Isto devet, je li tako? Ili čak 10 pobeda. Imaju pobedu više. Jel ja tako? Na Virtus trenutno ima 11 pet. 11, znači oni dolaze u jednoj dobroj je poziciji. Nije ovo biti ili ne biti za njih. Naravno da je ovo veliki rival od, odavno. Od, od i, I vole bi da pobede, a Partizan mora da pruži zaista nešto drugačije. I ovo je zaista bila zgodna u, uvertira protiv, protiv uh, Zadra i zato je tolika nervoza i na klupi kod Obradovića bila jer čeka ih utakmica koja ne može, ne možeš da budeš igrač koji će sada da uradi, a danas neće. To ne ide. Ne ide, jer onda, onda se desi baš naopako, desi se da sve stane, a Partizanu je potrebno da bi nastavio ovaj niz, baš ta pobeda koja je završava godinu, tako to je posljednja utakmica u godini i bilo bi jako zgodno da dođe do dvocifrenog broja pobeda jednoj u jednoj utakmici da je da će biti publika koja će to želeti, nesumnjam da će biti mala podrška naprotiv, mislim da će ponovo biti puna dvorana, ali mora drugačije izdanje. Jer kako je Zvezdi ovo za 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 ostanak u konkurenciji, ovo je Partizanu jedan korak, a pričamo uvek samo o domaćim utakmicama kod kuće. I da sad samo izuzmeš utakmice koje Partizan ima kod kuće, to mora se dobije. Dakle, Virtus je iz tog razloga a, a, vrlo bitan. Kuzmo, Partizan je prošle godine pobedio oba puta Virtus i e, dve, tri godine pre toga u Evrokupu je oba puta, takođe pobedio Virtus i tamo i ovamo. E, potpuno to drugačiji tim u odnosu na, na, na prošlu godinu, u smislu da je novi trener, jako su tu neki i dalje bitni igrači, ali je li ta tradicija ne li nam govori nešto? Pa, mm, <hlasenja> mnogo mi je govorila Znazim. tradicija vezana za Virtus od onih sjajnih godina kada je Bolonja imala dva predstavnika. Nikad prosto nisam tipovao na njih. Nisam, nisam konstatovao nešto mnogo italijanske timove, međutim oni su to kroz Eurocup i ono jedno majestralno izdanje, to je dovoljno dobro izdanje kada je Teodosić da dao ono izjavu da su svi podredili ego kolektivu, ponovo su u Euroligi. I nekako sam sklon da uvek tipujem... Uh, da ne tipujem na virus, na virus, na virtus. Jednostavno mi nisu nisu ulivali to poverenje bez obzira koji je igrao zbog nekog načina pristupa košarci, jednog lepog života u lepom gradu, poimanja da košarka nije život i smrt, <laughs> nego da je malo više i zabava i sve to. I nekako uvek ovi, ovi, s našeg podneblja kad su gladni uvek su ovaj, pokazivali tu snagu, inat, volju, želju i sve ostalo. Međutim, ovoga puta i ove godine stvarno Virtus izgleda dobro, da li je Belinelli preuzeo te neke, jer sve se vrti oko njega, vidio si, cela priča je bila odlazak Skariola je vezana jest. za Belinelija, dolazak Bjankija i odjelog... Pa je odlazak Đorđevića trebalo da pa bude vezana Pa Belinelija. Da. Da. Tako da, ajde da vidimo ajde vidimo, ali mislim da i dalje tipujem na Partizan, pogotovo što je domaćin, ali naravno u izdanju kao protiv Valencije. I da. sad to je ono to je ono što kad pokažeš da možeš, šta možeš da igraš dobru odbranu u Valenciji, a ne možeš kod kuće. Naravno da možeš. Da. A mislim da je to recept kako utakmice, kako se kako se ovo sad vodi ka kraju. Znači sad smo negde na pola sezone i kako budu prolazile utakmice, mislim da će fokus onih uspešnih biti više ne na ono probamo sad pa igramo na veliki broj poena, nego naprotiv da će vrlo bitno biti kakve su odbrane i da će možda i rezultati biti manji nego uobičan. Zavidim vama koji gledate Jokeru protiv Golden State-a. E, vidim da se lomi, da je sredina posljednja četvrtine. Ovde nas obaveštavate da kako igra Jokić vidim da ima 14-14 sa penala, ako je to tačno neko je ovde napisao. E, sada, što se tiče Virtusa, njihova posljednja utakmica protiv Valencije je bila verovatno njihova najgora ove godine. Oni su izgubili protiv Valencije 79 71, prosto neobjašnjivo drugo polovreme, dakle ja zaista ne znam šta se tu dešavalo, ne mogu da kažem da je dobra ne Valencije, koja zna da bude dobra, ali Virtus je u toj duploj nedelji pobedio Olimpijakos kod kuće u vrlo neizvesni završnici, a zatim su izgubili od Valencije na strani. Partizan je protiv Valencije odirao jako dobro tamo, dakle, ako skautiramo sada samo te utakmice, kako je Partizan odirao protiv Valencije i dva dana kasnije kako Virtus odirao Uh, u Španiji, to su potpuno, potpuno dve, dve uh, različite ekipe, ali onda je Partizan vidi da ste sve protiv Reala i protiv Zadra I uh, ono što se meni čini, čini mi se da će ovde uh, iskustvo igrača Virtusa biti najbitnije u smislu da Od tih najiskusnijih igrača poput Heketa i možemo da očekamo najviše Evo ja ću sad samo da prođem malo sastav, ti uzma sve ove igrače znaš Zato što tu nema nekih iznenađenja, dakle imamo Belinelija koji je onako u posljednje vreme počinje u petorci, rani uglavnom ulozi u se klupe. koordinije je tu neko koji je, ko je onako jedan dobar all around igrač, nevrovatan odraz, dobar šut, ali nije toliko pouzdan i onda imate ostatak... O igra, igra sa dosta ostilacija, možda igra jeste, jeste, i Jeste, jeste, da, ali može da bude najbolji igrač, može da, da se ne da. na terenu. Generalno takve igrače ne volimo, ali treba da ga pazite kada uđe u svoju zonu i svoj ritam, zna da bude opasan. Ali pogledaj ostatak petorki. Dunstone, Hekete, Šengelija. Njih trojica zajedno, zaista, rukom imaju yes, nevjerovatan yes, broj yes, uh, i uspeha, i, yes. i trofeja, i utaklice u drugom ligu. Imaš Dunstone-a podređen potpuno ekipi. Da li će a šutne na koš ili neće, potpuno mu sve jedno. Yes. Da li će a ja zatvori sve što može, zatvori i zatvoriće. Šengelija koji je možda i najbolji all-around igrač, koji je sposoban da u tom nekom savremenom nadmetanju uh, preuzme bilo koga, da sačuva bilo koga željan, nekih trofeja, jer ipak njihov plasman kroz Eurocup je bio korak ka, a ovo bi bilo negde da je da po prvi put su konkurentni. Prošla godina nije bila ni blizu ovome što se sad dešava i taj heket koji je meni ne, prosto bi bilo neverovatno, on je, on je od svih utakmica prošle ili pretpošle godine odigrao proti Zvezde nešto 6-7 trojki dao, on koji nije klasičan šuter, ima i on neku svoju ovaj, motivaciju posebnu, ali vrlo, vrlo, vrlo iskusni igrači koji znaju da igraju košarku i treba im, treba, treba i njih sačuvati. Dakle, ne verujem da će im biti lako da čuvaju plejadu i petorku partizana, ali nisu ni oni najemni, tako da kada se svemu to osta, da ostatak ekipe koji je poprilično dobar, čeka na stvarno neizvesna utakmica. U kojoj ne. oni mogu da pokleknu samo u nekom u nekom razmišljenju da je nadoknadivo jer su na dobroj poziciji na tabeli yes, što da. ide u Partizanu u prilu. Da je konkurentno i da je biti ili ne biti, vidjet ćemo kako će se ponašati. A, sa klupe ulaze Abbas, zatim Kejko, tu je Ognjan Dobrić, Lumber koji je fantastičan napadač i neko ko je rešio velike broje mečeva u koristu vjetu sa ove sezone, onda taj uvek za Srbe i srpski klubove je opasni Pajola, Polonara koji je tu zdravstvenu životnu dramu i vidite naravno kako izgleda sada, najbitnije da je dobro mislim da ne može mnogo da prinese nakon svega toga što se desilo da neće imati veliku minutažu, tako da sve u svemu mislim da će biti jako bitno da vidimo da li će igrati Jordan Miki. Jordan Miki je jedan atipičan centar koji je u stanju da povidi pet trojki iz pet napada, jako dobre fizičke predispozicije, volo pametno igra u situaciji kada je Smajlagić po znakom pitanja i kada je Kaminski još uvek rovit, jako bitno je da vidimo da li će igrati Miki i koja će biti ta centarska linija. Uh, sigurno da tim odlaskom Smita, ne mogu da kažem da, da, da gubi ekipa, ali kada ti ode neki igrač, sigurno nije prijatno. Ni, nije to situacija kao sa Šabazom, sad ovaj te buče da, celu sezonu, da, da. jednostavno Smit se nije pokazao, otišao, verujem da ovim Amerikancima koji ih ima tamo da im... Da im... Pa ima i vidi, u rotaciji, dakle, bilo je možda besmisleno imati i trošak, i možda se nije uklapao, i možda je bio nervozan, i možda nije donosi ono što treba, i možda je česedeo čak, znaš, negde moraš da napraviš i neke kombinacije, pa te neke manje ili više zanimaju, neko mora to da istrpi. Biće interes, bilo bi interesantno da se susreću, međutim, eto, stice okolnosti da su ovaj, utakmica pre njegovog mogućeg igranja, pa će verovatno ona druga utakmica biti, biti on u sastavu, ali svakako malo Malo je vremena za, za uigravanje Smita, ja ne znam da li on možda je već i stigao, ako nije mora što pre, a ti imaš sad utakmicu u kojoj ne da ga koristiš u smislu može da bude na terenu, ali moraš da vidiš i šta ćeš sa ostalima, dakle moraš da daš nekome prednost, mada kakva je zdravstvena situacija, vrlo lako može se desiti da, Miki bu, da ovaj Smith bude deo deo 12 torke to jest deo 10 torke koji je Ne smo da igra. Ne smo da igramo. Ne govorim na treningu, da, A. pa će onda možda i proći kroz akcije, pa je to možda sreća u nesreći, ali faktički njegov debi, debi je u faktički u derbiju, al tako? Jeste. Ja ne znam da li ima utakmica, ali je pre. Drugog. Drugog, a? Drugog e, u Euroligi ima. Znaš što je ovu četvrtak? E, u Euroligi da, u Euroligi da. da. U Euroligi ima. Drugog? Da. Pa duplo kolo je. Duplo Prve kolo? Je da. I, već posle nove godine, a? Da, da, nisam Čovječ, znao. Čovječ, nisam. Pa gde je znao? Imao sam rođenan juče čoveče, bre, ne znam gde sam. Um, evo sad ću ti reći kako, kako to izgleda posle nove godine. Dakle, Partizan e, četvrtog gostuje zvezdi, a pre toga dočekuje Asal. Dok zvezda tog drugog. Zvezda tog drugog, dragi kuzma Kozma, goste Fenerbahč, pa onda dočekuje Partizan. Uhaj, to je napred. Ja. Znači šta se dešavalo sa tim rasporedom u ligi, tamam su lepo nameštali jedno vreme da igraju jedni i drugi. <laughs> ja, Evo, ne znam, normalno. A sada ja smislim da to sve od praktika, pa Partizan da se igra različite dane, I to je nama ono ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak gramimo svih 5 dana podcast. Sad će biti manje podcasta i bit ćemo morni, ali nema mnogo smisla ovo što, što se dešava. Ali isto kad, kad igriju, nije valjao isto vreme. E, kad, taj dan? Da. Pa vrlo mogući da jeste ovde sad, ali... Da, pogledat ćemo posao. U svakom Veće. slučaju, ćemo. ovaj... E... Iza Partizan. Doćemo do zvezde, ali izvini, htio sam da te pitam, dok si, kad već pominješ Smita, taj Smit je došao pre dva dana iz tog Virtusa. Ili ga pitaš? E. Da, da, da. Ili on dođe sam kaže. Pa morao bi, morao bi da kaže i morao bi da znaš. Zašto ne da, da Željko sada će da traži njega? E, pa znaš šta, da, malo je vremena da, da, se da, da oni malo... nešto novo rade. Malo je vremena da sad, malo je ver, verovatno da taj scouting tim koji je poprlično dobar, neće primetiti šta su oni igrali. Neće ovaj sad im donese neko otkriće. Yes. Ali neku, neku sitnicu, neku nešto što su oni prepoznali. Dakle, apsolutno insajderska priča koja možda donese tu neku prevagu. U svakom slučaju jedna izuzetno iskusna ekipa izlazi na teren u oba, u oba slučaja, a naročito u slučaju Virtuse, ipak su to neki prekaljeni igrači koji, ovaj, koji imaju za sebe u različitim klubovima ozbiljno dobre nastupe i borbu za sam vrh i mnogi od njih su i bili na Final Four, tako i mnogi od njih su uh, o, dugi niz godina u klubovima koji su beležili uvek one pozitivne skorove, tako da i to treba, to treba imati u glavi. E, da, dobro, nećemo više o tom meču koji e, Partizan igra od 18.30 u četvrtak, sada prelazimo na Zvezdu, Zvezda igra od 20.15 u e, Grčkoj protiv Panathinikosa i mi ćemo zaista probati u četvrtak, dakle, eksperimentalno da pratimo te mečeve zajedno i da da, ovaj, sa vama gledamo, um, tako da se vidimo verovatno u četvrtaku do 17.00. Umeđu vremenu da vas pozovem da lajkujete, zato što nas čeka još dosta nagrada, a sa ovim novim kompom. Vidim da nismo još uvijek blizu 500 lajka, ali nadamo se da ćemo uskoro doći. Kuzma, Zvezda igra protiv Panatrikosa na strani. Panatrikosa ove sezone zaista igra mnogo bolje nego prethodnih, što je, da kažem, neko u skladu sa ulaganjima prethodnog leta. Ali opet i sam si rekao, Panatrikos nije ekipa koja nas je sada oborila s nogu ne. nekim partijama, šta više, slabo su počeli, a ove neke mečeve koje su dobijali u Evroligi, rekao bih da, da su dobijali uz dosta sreće. Ipak, kada Tako se je. sve sebere, e, 5 uh, bezanih pobjede imaju i u domaćem prvenstvu i u, u, u Euroligi, dakle u dobrom su ritmu. U posljednjem kolu su pobedili Armani, uh, a pre toga su pobedili pa i uh, na strani. Dakle, oba meče su gostovali uh, Monako na strani na. i, i, i Armani na strani. Uh, to je taj pobeda nad Monakom, nisi je komentarisao, ono, ja jesam, pa ako možeš seti se šta je ono, da, Kobo ono što da li, da li, radi, ono je neobjašnjivo. Ovo, uh, zato i jesu pobedili i zaista ne mogu da, da eto, ja vidio sam i reakciju Jamesa, a verujem da je reakcija Obradovića bila da, da prosto ne može čovjek da veruje. Jedan tako, ajde da kažemo, trebalo bi da Jasne, bude ozbiljan igrač da napravi takav gaf koji... Ne očekuješ to od njega, u onoj ekipi imaš jedan 4-5 imena kojima bi pre nalepio da čuješ da se nešto dodesilo, pa kažeš, e, Misterija misterija da. ovaj koja daje život i znaš tom i onda u tom naletu se dešavaju neke stvari koje da se ta utakmica izgubila ko zna kakav je Just. kakav je dalji ishod ali ne fasciniraju. Dakle nije nije Panathenikos toliko ubedljiv koliko eto provukli su se na neke na neke u nekim utakmicama. Međutim igraju kod kuće Slukas nije u onom svom elementu. Lesor pitanje da li ima tu neku povredu koju će učici da li će izaći Vildosa daleko od onoga što, što pričamo o njemu, što smo znali o njemu i uopšte vrlo, vrlo, vrlo promenjiv. Tako da nije, nije mi snaga Panatenikosa u nekom sad zajedništu pa kad krene izbrdo pa će oni sad lako da se konsoliduju. Nego mi deluje da ako Zvezda uspe da iskoriste taj neki momentum svoje dobre igre, da je svašta moguće jer... Uh, mnogo je tu novih igrača, mnogo je tu glava drugačijih, mnogo je tu nekog dokazivanja, mora se dokaže slukas, mora da bude pobednik, on, on vapi za tim, ne ide mu mnogo toga od ruke, u nekoliko navrata odlači <laughs> svoju ekipu u minus i to možda treba iskoristiti. I kažem, nije ekipa koja, spada mi u red ekipa koja bi zvezda, ako želi neki uspeh, morala dobi. Dakle, nemam iluziju da sad juri pobedu protiv nekog Reala u Madridu i tako dalje, ali Panatenikos mi na početku yes. sezone yes. bio kao neko ko, ako hoćeš da konkurišeš za top 10, moraš pobediš To treba nekoga, da, da bude jedna pobi... od tih je, na stranu. Tako je, tako je. Uh, Kuzma, oni imaju jako dobru uh, tu liniju, u smislu da su jako brzi. Ima jednog slukasa koji je tu, da kažem, motor ekipe koji nije toliko brz, ali igra pametno, ali onda imaš Kendrika Nana i Luku Vilosu koji su... Pa Nan je neko ko stvarno može da izmisli koš i dobro vrede, se snalazi vrede. i dobro igra. Mnogo, mnogo, mnogo kvalitetnije i konkretnije igra od Vildose. Vildose će da uzme neki šut pa će imati 0 od 5 za 3, pa će napraviti neku fantastičnu stvar, ali baš kao i što je radio u Zvezdi. Međutim, nije konstantan. Da li će ga ovo inspirisati? On kakav je, može da ode u potpuno suprotnom pravcu, da, da sve to napravi haotično, poprilično. Da su to dobri igrači u smislu individualno, da, ali tim, Panatinkovs mi ne deluje još uvek kao tim. Naročito mi ne deluje Atamanov tim kao tim koji imao i koji se ipak gradio dugi niz godina. Ne možeš ti i sad da sastaviš, vidiš da su oni isto i bili u problemu i rekli treba nam još nekoliko pojačanja, slušaj, Da, 90 igrača doveli. Tako da, to treba Zvezda da iskoristi, nije moment u sezoni, možda, je, možda bi bilo zgodnije da su ranije igrali, ali ni ovo nije loše, pogotovo što je Zvezda ipak odigrala par utakmica u nekom boljem ritmu, pa možda moment za jedno, rekao bih iznenađenje, ali ako žele, žele da ostanu u trci za, za nešto što ih sigurno zanima, mora da se pobedi. Um, da li misli da će biti tu kod mnogih posebnog motiva? U smislu Lesor i kad igra poti zvezda. Da, damo, da, da, Lesor će imati taj motiv. Bilo dosta što... sigurno. Da. Bilo dosta da, se dokaže. Da. Ataman uvek protiv zvezde ima protiv... poseben motiv. A verujem da čak i navijačima pa na sam, nije to običan meč, zato što ipak je bratski klub Olimpijako. Crveno-beli su tako... u krajnjem slučaju, pa i to treba jes. ovaj, ispoštovati deo folklora i navijati protiv. Sve je to jasno. Nisu, nije zvezda odlazila u Atinu i nije da se nije da nije pobeđivala jeste. Imala je čak onaj misteriozan meč prošle godine koji je Zvezda izgubila, al' tako bilo. Jeste. Neverovatno, neverovatno kakav kakav. Da, da, da. Ja mislim da je ono pretilo da da budu neredi, da Kam da pobeda Zvezda. Da, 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 neverovatno. Tako da bilo je tu dobrih mečeva, bilo je nekih ispuštenih pobeda, ali u svakom slučaju mislim da treba verovati da Zvezda ima šansu i nadam se da u dobrom raspoloženju dočekuju tu utakmicu. Jednostavno, sve je išlo od ruke protiv Splita. Ne kažem da je Split penodavna ekipa, ali kad lopta ide, dobro kruži i kada dođe do onoga do kojeg treba i on završi, onda znači da si uradio neki dobar posao koji samo treba ponoviš. Dakle, ne može tu odbrana da uradi nešto mnogo drugačije. Kada je napad, jer ti si u prednosti, ti imaš loptu, kada je napad tako precizan, ne postoji ta odbrana koja će učiniti to da zaustavi. E, u to mora da veruje i moraju da traže najkonkretnije, najbolje šutere tog dana da, prosto biraju šutere. Treba igrati slobodno kao što je to, to uradio, da ne bude u Grču. Treba šutnuti kad si sam u Ćošku kao Gedritis kad primi loptu, nema dalje od toga. Lazić koji trezveno razmisli što bi on šutno dodaće loptu. Dakle, sve to ima neki smisao, aj neka, neka, neka im je atmosfera bolja i mogu da se nadaju nečemu. Kuzma Lesorije, svoju dominaciju iz prošle sezona nastavi i ove ovaj godine zaista jest, je dobro jest, za Madrigus. Koje, koje neko će biti primarni čuvan na njemu? Znamo da je Zvezda defanzivno imala dosta. Pa evo ga, tu je, tobijem. tu je sada ovaj uh, problem, nema Kuzmića, ne, nema, nema Gillespie, Gillespie još nije tu. Tako je, da. Da, znači tu je bio, to je, znači, imao si Kuzmića koji si ipak nosio s njim, ili tako? pre Jeste, godine, ali, ali da. ali čak i da je tu nevrno da bi igrao dakle nije ništa pokazio da se, onda slažem da... se, ali onda je to pitanje čekaj ko znači Bolombo je jedini koji će da Vlast. koji je dovoljno brz, dovoljno snažan ja mislim da je više od Lesora, ili mi tako samo deluje ali to nije dovoljno to bi nije taj tip, to bi da. defanzivno ne može čuva. Ko? Simonović. Pa Simonović, Simonović da je sreće, da igra na kliker i da igra na visinu, on bi trebalo da on bi trebalo da kontroliše tu odbranu kako da se postavi protiv Lesora, da ovaj svaki put kad treba šutne preko čoveka koji je znatno više od njega. Da. I ko? Ko ostaje? Davidovac. Meni je najsmešnije što Davidovac najpametnije ovaj, može no, da ga sam. čuva i da ga, da ga fintira postavljanjem u odbrani. Ali... Uh, zaista mi u tim ekstremnim situacijama kada se sva igra ili deo igre svodi na te velike, na visoke igrače da Kuzmić nije bio u igri ove sezone i da evo sad, pa mogu ja potpiše i za dva dana ja u stvari ne znam da li može, možda i ne može ali bi ga zadržao da vidim da li fal, tavare s to bi mi bili reperi, daj da vidimo šta može čovjek ne mora na drugim utakmicama, tako da eto, vidjet ću e, ali kad, eto, govorimo, kada pomisliš koliko ima tih neki koji su vezani svojim e, uh, bivšim delovanjem za Olimpijakos, kao ta Odusić, kao Bolom koji je igrao za Olimpijakos do prošle godine, kao taj Sferopolo. Zaista mislim da će onako, znaš, imaju koga da dočekaju. Jeste, tako je, poseban Adrenalin će jeste. da radi, on je već neprijatelj Sveropulosa tako, tako znači on jednom je radio u, pan, u Olimpijakosu, to je, to je kraj. Jeste. Tako da i kod njega poseban motiv, uh, kažem, dobro je ovo izgledalo, ali bih ja stvarno voleo da u jednom sad narednom periodu, ako je to početak sa u, u utakmici s Panatanikosom, da vidimo neki njegov pečet. Šta je to što, što kažeš, e, vidi ovo. Yes. Jer kod Ivanovića smo prošle godine to videli u 3-4 utakmice. Yes. Pa si video čak i na onim negativnim stvarima kad neko ko nije odradio dobar posao izađe, ali kažeš, ok, to on tako traži. Aj ti, samo nam reci šta je to i da kažemo, ej, verujemo, to je to tako, ja ću to tako da guram i to će tako bude, ne možeš ti da mi izmišljaš, jer to mislim da je potrebno. Ne može, nije, nije demokratija, nije ovo sad pustiš pa radi ko šta hoće, prosto mora da se radi ono što se, što se zamisli na klupi. E, da, i da vam kažemo još jedno da ćemo u četvrtak, dakle, probati da radimo ovde zajedno, dakle, da mi pratimo meč i da komentarišemo, od 18. što ga Da li imamo prostor? <laughs> Malo ljudi rade. <laughs> šta? Se zaboravio da ljudi rade. Pa dobro, pitit ćemo naravno, ali... ali <laughs> šta je oveze? Pa što, što ne, bi, šta ne biš, da mi da će nam kažu, ne možete da... da... Hoću, hoću, ćemo, da. Gandhi pokušava da nas, da nas natra da ne radimo u četvrtak. Gandhi se bač... spava, on mora da odmori po Jeste. Ali baš spava do šest, znaš. E, šta htjela da vam kažem još u vezi, u vezi tog četvrtka? Dakle, bit mnogo interesantnih mečeva. Ja sam jedno dve nelje na odmoru, u redovnom odmoru na sport klubu, tako da eto, i to nam je da kažem možda jedinstvena prilika da da pratimo mečevi na taj način, što je bila ideja na početku sezone u smislu da nekoliko puta pratimo mečeve u live-u. ovo ja sad igri u Partizan i Zvezda jedni za drugim i to će nam biti još jedini podcast ove nedelje. Mi, Kuzma, bi mogli legalno da privodimo u kraju, imamo još nagrade, imamo ili ili, imamo malo NBA ligi, koje su se vjerojatno ljudi malo uželi s obzirom na to da ne... Da, a sigurno baš nisi baš fit čim mi to tražiš, jel da? Šta? Sigurno si se malo i umorio. Čega? Pa ti. A šta ti tražim? Pa da, da, da ti obično kažeš kad ne uđemo u četvrti sat. Ušli smo u treći sat. Pa da, da ovo devet mora u četvrti. Vest. Ali potpuno razumijem, bila je naporna i nedelja i sve ovo što se Vest. dešavalo i nisi svoj. Ove, Definitivno. Da, ajmo, ajmo, ajmo da idemo dalje, šta radimo, šta delimo. E, ovo ćemo da podelimo plavi brijač, može? E, može, Kuzme novo pitanje. Novo pitanje, na današnji dan, pre sedam godina, Preminuo je jedan izuzetan pevač. Ne mogu da kažem da sam bio fan, ali ne mogu da kažem da je da nije proizvodio neverovatan, da ima neverovatan glas i da nije obeležio naše dotinstvo. I sad vi meni recite o kome se radi. To je pitanje, tako? To je pitanje. Koji vrhunski pevač nekada je preminuo pre 7 godina? Tako je. Tačno današnji dan. Na da, današnji dan. Vidim da ovde govorite da je, odnosno, podsjećate nas da je Denver pobedio, drago nam je 120-114, malo ćemo da prođemo. Toše ni Nije, strani peoč, izvinjavam se. Prince? Ni. Šaban? Ni. Luis? George Michael? George Michael. La Bomba 66 je dobio plavi brijač, povedali smo oba brijača, A. dakle vi koji dobijete brijače, šaljite na lukikuzmeđima.com, adresu, telefon i... Uh... Prosto je nevjerojatno šta je otkriveno tek posle smrti. Šta je on sve pomagao, donirao i delio novac. To je prosto, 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 Jest. nevjerojatno. Nikad o tome nije pričao, toliko je živelo poučeno. Mislim da je jedan od onih ljudi koji je a, izazvao korporaciju na dvoboj zajedno sa Michael Jackson. Mislim da su to jedina dva čoveka koje su imali ozbiljne tužbe sa Sony, ako se ja dobro sećam. I da su obojice nadrljali. Dakle, jedan je postao šta je postao, postao a drugi, pošto album nije mogao da snimi <laughs> dugi niz godina. Tako da, naravno, učenije. Ne zavite se sa Sony, da. to hoćemo da kažem. Da. E, ništa, drugari, to su dva brijača, imamo još tri free beta. Ja da krenemo odmah sa freebetovima, dakle... 18-18 bacene Jokića, kažu mi. Sjajno kaže Nemanja Nedić. A evo, kada smo već kod toga, da kažemo da je Jokić u ovom meču, imao 26 povena, 14 kokovi i 8 asistencija, dakle pobjeda Denvera 120-114. E, ajde, nek bude ovaj free bet, prvi free bet, treća nagrada danas, neka bude u vezi NBA lige. New York Knicks su pobedili Milwaukee Bucks i nešto ranije danas, a vi nabrite tri grače iz New York Knicks-a koji su levoruki. Vrlo specifična ekipa, um, zaista napadački vrlo potentna, um, međutim ja moram da kažem da onaj Julius Randall je takva kanta da to prosto nevratno. Dakle, kad ga vidiš... I kad <laughs> Dugo vidiš nismo čuli kako, ovaj izraz. Kako Branson igra pametno, a kako Randall siluje, to je neuporedivo. Uh, Branson, RJ i Randall. Može. Do, priznat to RJ kao RJ Barrett. Jovan V je dobio prvi free bet. Uh, samo kratko da prokomentarišem još New York. Dakle, vidim da hoće da pomere ovog Immanuela quickly -a. mislim da i treba, da je on ima potencijal da u nekim ekipama bude drugi ili treći strelac, ovde jednostavno ne može da se dokaže, jako igra dobro sa klupe. E, problem je taj što se povredio ovaj i Mitchell i New York zaista sa ovakvim rendlom. mislim da ne može da očekuje mnogo, Branson je fantastičan, Branson je zaista igračina, mislim da bi trebalo više da očekuje od Josha Harta, ali moram samo da se vratim još na tu utakmicu, zato što sam pomno pratio i moram da kažem nešto što će biti prilično nepopularno, ja zaista nikada više Janisa se neću stavljati u krug nekih igrača uh, poput Jokića, Dončića, mb i svih ovih koji dominiraju ligu. On mi smo 2012 ili 2014 godine, se ne mogu setiti, bilo je do 20 godine. Znači pre biti 2014. transport klubovima smo prenosili sve mlađe kategorije i igraju za Grčku do 20 godina. Tada se bilo da dečko nema šut. Kuzma ti mi objasni kako je moguće da neko ko nema šut, dakle on čovjek baca airball za 3 poena, šut uh, posljednji minut, šut koji vraća ekipu On je sam na trojici baca airball, a pritom šutira baci na početku meča 0 3. Ima onu specifičnu tehniku 20 sekundi tapše. Čovek nema šut, a tako je dominantan. Toliko je fizički dobar zaista da priđe košu, ali vidiš kako je koji ga čuva ili bilo ko ga čuva, povuče se 2 ili 3 metra u nazad. Prosto je neverovatno da im da igrač na tom nivou toliko je fizički dominantan sa onim rukama, sa, sa tim osjećajem kada odigra leđima, kada se okrene, da je njegov dvokorak koji možda hvata sa pola trena, čovek bez šuta, I spada u trenutno jednog od najboljih koškaša na svetu. Nije mi jasno. Jesi gledao šta kaže Michael Owen za futbol? Šta kaže? Kaže da je taj jedan period da bi neko igrao u Premiershipu mora bude very good baller. Dakle, mora da zna sa loptom. I onda je pokazao plejadu igrača koji su igrali u tom periodu, ne samo u Premiershipu, nego svuda. I onda kaže da sada je dovoljno da imate strahovitu kondiciju, da ste fizički jako spremni, da možete pretrčite kilometre i kilometre i već imate status igrača. Ne mora mnogo da bude tehnika deo svega toga. Tako i ovo. Nekada bez šuta niko, ne možeš da uđeš u ekipu ako ne možeš da pogodiš košu. Međutim, tada se nikad nije baziralo ili se mnogo manje baziralo na snazi. I ja kad pričam o 90-im, pričam setno, ne zato znači što sam igrao u tom periodu i ne zato znači što ću ja da glorifikujem i kažem kako je to bilo najbolje, daleko od toga, ali mi se čini, i to ću ponoviti, da je odnos obuč, obučenosti i snage bio odličan u košarkaškim pravilima. Dakle, ekstremno jak. Nije mogao i zbog pravila i zbog načina igre da, da, da profitira mnogo, niti ovaj koji ne zna mogao nešto da uradi. Sad se ipak prešlo, narošto u NBA ligi, u jednu kategoriju fizički spremnih, dominantnih igrača i onda otpada sve ono što što nije postalo. Pazi, Šekilo nil, isto nije imao šut, je tako? Jesno ali bio centar koji igra, a, igra i u reketu. Centar, igru, igru, u reketu i radio. Pa, ali ovaj je dobio loptu na 9 metara i onda on radio. Pravo to, nikada ovaj ne ni izlazio nešto, nešto, nešto da, da je. on je igrao to što je znao, pa ga je korigovao, pa je napravio da može slobodno bacenje yes. da šutira sasvim pristojno i tako dalje. Jednostavno mislim da ovo kad si, kad si odvojio te igrače, Jokić zna sa loptom šta hoćeš, Dončić zna šta hoćeš, a ovo ovaj ne zna šta hoćeš. On zna ono što može i ono što mu snaga dozvolja. E, I atletske sposobnosti. Sad dok sam imao pauzu i dok sam gledao meče, imao sam tu priliku da gledam onako baš, baš NBA ligu više nego ikada ranije, posebno zašto noćem uglavnom nisam spavao, ali uh, u toj utakmici Denvera i Dalasa, tačno vidiš Jokića i Nončića koji su potpuno dve različite pozicije, ali igraju apsolutno u istoj brzini. To je nevjerojatno, dakle njih dvojica ne menjaju brzinu i ima tu sličnosti, ima velike sličnosti u smislu kako imaju uh, pregled igre, kako mogu lucidno da dodaju, koliko puta vide igrača da je sam, koliko u, u, u sekundi reaguju. Ima i neke sličnosti u smislu da obojci imaju taj step back u nazad, Jokić taj somber shuffle, a Luka Dončić koji, koji sa te desne noge uvek se odbacuje u tom step backu i obojci imaju visoku, visok izbačaj i zaista ih je teško čuvati. Ali kada pogledaš koliko jednostavno igrije, koliko je kod njih sve pojednostavljeno. Dakle, tačno znaš šta u kojoj situaciji da radiš i kada je Peno bio kod nas. Sada znači ćemo se to mi baš ostaje u glavi i danas vidim Bransona kao takvu vrstu napadača, kaže, uvek te hvata na krivoj nozi, kaže, to je prosto nevjerojatno. Da li je to taj poseban osjećaj? I ti vidiš, recimo, taj Branson, ne znam koliko si pratio i kada igra za Kako, da, kako ne Branson? Još malo pre pa da. Ali Branson sve vreme te gleda, znači, dole i redno spušta glavu, ali zato što spušta glavu bez veze, ali on sve vreme te gleda u nogi i sve vreme prati i to izgleda tako jednostavno. Tako jednostavno ulazi u kontakt i sve. I kada gledamo Jokića i Dončića, kada se sa kojom lakoćem napadaju i leđima i licem, a nemaju tu fizičku dominaciju u smislu, da kaže, sad su brzi, pa sad Jokić je na brzinu, kao da promeni liter. Sve vreme, pa vreme su u istoj brzini. I kaže, malo mi je neumesno da poredimo Janisa sa ovima. Koliko god Janis je uzeo titulu i bio dominantan i bio poseban, dakle, taj dečko nema košarkaškog šlifa. To je prosto neverovatno kada ga vidiš u tim odsudnim trenutcima. Evo danas protiv Njujorka jedan meč u NBA ligi nije bilo kakav reper ili uzorak za bilo šta, ali ima 82 utakmice minimumu ali kada vidite kako dečko kreće u napad i dakle jednostavno ne ne razumem, moram priznati. Vidi, meni je ne, neverovatna ona reakcija, ovaj ne znam ko je oboren baš tačno u igri, a ko je skočio sa klupe pa jedva zadržaše čovek. Znaš kao diram i brata, ej, pa igra u NBA ligi ali nekako se to vidiš i na drugi način vidiš da je judnjava za loptom onom da, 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 naš da, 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 da šta je bilo za lopta kao da je 60 .1, pa sad I Ide doga, doga, doga doga, lopta. Pa da da pa sve nešto hoće da se bije sve. Pa, da. onda ista situacija je bila prošle godine, sećaš se kad je sebi bacio loptu za triple double. Pa kad su mu poništili onaj skok. Tako je, to od Jokića <hih> nećete videti. Ne, naravno. Dakle to je potpuno drugačiji odnos prema igri. To je to poštovanje igre. Jedino što mi smeta iskreno u igri u, u, u celom postojanju, jedina stvar koja da. meni smeta to je što često kao ide da da gleda kao tuđi timeout, pa igra te kao mind games, igra te igrice, što apsolutno nema potrebe. On, njemu taj timeout ne treba, on će da pročita šta će ovaj da uradi, uopšte mu ne treba to kao toj vrsti igrača. To je više za iz za ove cirkuzante, dakle to je jedino nešto što mislim da Jokiću ne treba. Ali ajde, kada već pričamo toliko o Milwaukee, kada smo se raspričali nek drugi free bet bude sledeći, ako uzmo pomenje braću, dva puta po dva brata imamo u Milwaukeeu. Ne trebaju nam prezimena, prezimena su Lopez i Eteto Kumbo. Kako se zovu njih četvorice? Dakle, imena nam trebaju četiri brata koje igraju, dva puta dva brata koje igraju u Milwaukee, to je drugi free bet. I odmah ćemo da ispucamo i treći free bet i da pređemo na ili ili i da lagano završamo. Što mi gledaš tako, Gandhi? Ja? Zabrinuto me gledaš. Uh, e, Janis Stanasis, Brook, Robin, Lazir Ivanović je dobio e, drugi free bet, to je četvrta nagrada, a peta nagrada, free bet e, sledeći. Dakle, e, tre, e, dva odgovora sadrži e, odnosno pitanje, a sadrži dva odgovora. Kuzma ima slavlje sad za vikend, tačnije njegov stari sin je slavio 18 godina. Kako se zove sin i koliko godina je slavio? Sad sam rekao. E, kako se zove Kuzmin sin i koliko je godina slavio, već sam vam ovaj, pročitao, tako da, evo vidi, već je odgovario. Ivan Ićin kaže Kosta, Filip Radosavljić Kosta. Uh, lav 18 godina, kosta 18 godina, stojan se je odgovorio tačno i on je dao... je uh, <laughs> <strage> ovaj <odgovorio. laughs> prvi nije odgovorio. <laughs> lavo, provo, znam da su sinovi lavo i kosta, je, i cep. Uh, stojan se šalje na luki Maxbet nalog. Kuzma, kako je prošlo rođena? Jesi, uh, yes. bilo je stvarno dobro i kod nas i kod njega i, i sutradan i sve smo postigli i bilo je svima lepo i eto. Zadovoljno si? Yes. To je najbitnije. Stvarno bilo lepo. Evo, mogu ja da potvrdim da je, da je, da je bilo sjajno. <laughs> Kaže ovde Branko Lazić 18 godina. E, ajde pređemo na Ili Ili i da završavamo ljudi. Meni, ovaj, razumite me, rekovali s centam, tako da ovaj, dva sata i 13 minuta je već samo po sebi mnogo. E, evo ovde opet ovaj da je neko odgovario. E, prvi, da kažemo prvi. da je Stefan Balmazović postigao 75 poena. Jeste, pitao me Deki Tomović naš kako Jeste. to komentarišem. Pa eto. Da. <laughs> Nevrovatno. Gde gde beše, za koga? Potvrdi A, sad ću ti potvrditi, samo da shvatim za koga. Ali Stefan Blmazović je dao 75 poena. Tačan odgovor je Kosta 18, tako da prvi je definitivno odgovorio Stojan S. I ne znam Igra da za problem. Beko iz Igrali su protiv KK Morava iz Lajeća Johana. Druga liga Srbije. 129, 76. Bog te maso, 129, 76. Tebal Mazović, to je poznato nešto, Stefan. A? Jeste igrao je on, mislim, kako bi ti rekao, igrao. O je... tako. A on ima 34 godine, koliko ti imaš godine? 64. Mislim, malo 40. starije od njega. Stefan je igrao i u Megi i u Kruševcu, napretku, radničkom, vršcu, mladosti, pa je malo bio i u nostranstvu. I posljednji klub mu je Rabotnički, to je Sedajek, verovatno, iz Mađarske. Mm i sad je tu kod nas i eto dao je 75 pojena svaka čast nije to lako zaista 75 ti je lako da si sam na košu <laughs> sam treba, na košu, u, treba košu, u basi Идемо pa promašiš koju uh, e, idemo na ili, ili Kuzma Lakers ili Boston vjerojatno pitaju zbog toga što počinje upravo taj meč uh, u ovom Christmas night da, uh, sada Boston um, u istoriji Lakers Lakersi su ove godine da kažem prilično, uh, za mene van dometa što se tiče šampionskog prstana. Mislim da su im namestili ovaj in-season tournament, tamo podižu taj baner kao prvi osvojači, ja ali... Uh, A zar nisu već nekoliko godine? Nego, mislim. Da. Da. I ja A. mnogo volim Kobija i mnogo volim sve u vezi Kobija, ali ta titula Lakersa u onom bablu meni, meni se nije mi u, u rangu drugih titula zaista ono bilo nešto, nešto drugačije. Uh, Kuzma, Mirotić ili Šengelija? Uh, Šing, za mene Šengelija. Ne, ja ti kažem jednu stvar. Da, kad, kad, kad razmislim šta je sve ideje igrao i kako je igrao, meni su on možda iz te plejade ovih gru, gr, gruzina i reprezentacije koje je vodio Igor, on najviše dopadao. I stvarno gde god je igrao, jedino ona epizoda u Moskvi i ono politički, ono sve bez veze što je otišao i tako dalje, ali generalno ozbiljno dobar igrač i nekako mi se dopada njegov mentalni sklop i uopšte kako igra i ne predaje se i borac je i sve nekako tako da ako, ako bi, mislim da, da bi mu dao prednost Povratak u budućnosti jedan, dva ili tri, mora da bude keca, a? Mora, mora keca, ali, ali svi su genijalni tako da to kad god ima na televiziji mada mislim da su 2 i 3 snimani u istom trenutku možda i svi su možda snimani pa bilo mnogo materijala pa pa na dva filma. Ali ne su joj. zaista zabavni i lepi. I ima jedna stvar koja se nedavno pojavila, to je prosto neverovatno i verujem da to tamo samo neki ludak koji je to primetio mogu je uopšte da registruje. Pazi foru. Uh, valjda se onaj, ono gde se dešava start automobila se nalazi kod Mola Two Pines. Dva no. bora. Da bi u povratku, kada je on došao kao vanzemaljac u svoje u 55-u, on posekao jedan bor dok je vozio auto. I onda dolazi da vidi doktora, da ga spasi, da mu kaže, ali dolazi u single, ili, da li se zove single pain ili tako nešto. Dakle, izmenio je naziv mola i to su Uda. napravili. Ej. Jer, jer je on je posekao jedan u vožnju. Jasno. A šta je jasno? <laughs> ne, ali mislim to do sad neko provalio, kaže što su to, sad. Stvarno... pa ja sam taj film gledao, nikad, Ni nikad mi ja primećujem da. te neke detalje, ali to je neko stvarno izbacio fenomenalno. Šta Da ja su vodi računi ja sam... o tome. <laughs> e, Kuzma, Shakil Harrison ili Kyle Guy? Pretpostavljam da ne znaš gospodina Shakila, a da nije O'Neal, nego Harrison. Vrlo te pitaju za zvezdu. Šta? Shakil Harrison ili Kyle Guy? Za zvezdu? Da. Ne znam, ovog prvog uopšte. Da, za mene kažu da razmislim i da kažem da li je Gandolfin ili Žoc, pa to je neumestno poređenje dve legende. novi Sad ili Beograd? Pa za nas vjerojatno Beograd, ali u Novom Sadu uvek imamo lepa iskustvo, Kuzma, tako? Jeste. I živeo sam tri godine tamo. dobro. Sada kažu ovde Kuzma ili Luka za laptopom? Pa vjerojatno vam nedostaje Kuzma. Kuzma ima ja, bolju komunikaciju sa, sama. Ja. on samo. Na sva pitanja odgovara. I to je praktično... Ja kad krenem odgovaram, na... tri sata samo odgovaram na pitanje. Pikolov glas ili looking glas? Pi? Pick? Pikolov glas. Ko, Ko je Pickle? Pickle? Ali Pikolov, Pikolov. Pokemon ili Digimoni? Ne znam koji su i ovaj drugi. Ne znam, to nešto jure preko telefona. Nešto mm, trče na polju i trče. Ja ne mogu da shvatim uopšte čemu se radi. Pokušava Evo, Pokušava se. Pokemoni? Da. Ni dalje mi jasno. Kao Digimon ne znaš. Da... Digimon, Digimoni su mortaci. <laughs> ali ima onaj Pikachu za njega znam. Kako? Pikachu. Ne, nisam za njega. Ima, ima zašto znam za njega. Bio je neki klip, ono što nabraja mali ciga životinje, pa kaže ajkula, drakula, pikachu, ne znam. E, Jagu ili Wolters, ajde sad ko uzme, ti kao veliki poznavalac jednog i drugog. Ma Wolters je bio ozbiljno dobar igrač, nemoj se lažom, malo je on bio u nekom svom ritmu, ali bilo je. Ne znamo da nešto je nekako. Ne znamo ne ne znam ne. šta se dešalo. E, Luka, Koldrex ili Fairvex, pa Fairvex uzimam, ali verovatno ne znamo. Ali šta mi je samo prije ovaj drugi. Jel? Koldrex, on je. Da. Iva Zorka Šabac ili Borovica Ruma? Pa za mene Iva Zorka, ali Kuzma igrao protiv ove ekipe često, pa će onda da kaže komu je draži. Iva Zorka Šabac ili Borovica Ruma? Iva Zorka. Borovica Ruma je kratko trajala, bili su bile to odlična ekipa, ali kratko su trajali. 94. 97. možda ne više. A Iva Borovica, Mikan Grušanović, legenda ekipe, pokojni stepi je bio trener i imaju i tradiciju i bilo je nezgodno igrati i dobra ekipa i nekako prav kako dobro selektirana i nedavno sam vidio Negovanovića, playmakera koji je iz te generacije i drago mi da sam ga vidio na onoj proslavi KSS. Kažu da mnogi gledaju podcast u Šapcu i hvala mu na tome. Pa onda Stojadin Marković, pa Karišik pokojni takođe umro ove, ove godine, pa Mišela Lazarević pa Manjenčić koji se pojavio nijutku da bio jedan sasvim solidan bek pa Mali Đurić koji igrao playmakera, dakle, znaš, stvarno je bilo tu igrača koji su Ilić, koji je bio jedan strahovit strelac, šuter, igrao posle za Obrenovac ili, ili igrao za Obrenovac, ne mogu svetiti, ali jedna dobro selektirana ekipa koja je znala da igra koša. Da viš, mi kad smo kao klinici bili, e, nama je ostalo usjećanje to da su u jednom trenutku za e, Iva Zorku igrali dozet i Davorin Dalipagić. Dozet i ko je? Koje? 78, 79. godište ili 75 ne, 6, ne. Ali Davor mislim da je 76. Ni dvojica su tako dobro zakucavali, onako bojica. Da, Davor da. Ali dozit je zakucao fantastično. Onda smo na, na zagrevanjima gledali i na utakmicama kako skaču, to su bili neverovatni, ali upovi sa svim onim ripstolima. Ovaj prosto neverovatno. Tako da je nam bilo to je interesantno da takva dva zakucavača budu budu u istoj ekipi. E, Milko ili Bjelica? Ovde sad zezi. Šta je s Milkom? Je li se Milko negde pojavlja? Milko Vjelica. Ni, ne, sam, čuli ne ništa. Ne, ne znam, znači, ne, piše ni za Neita Voltersa, piše da je, da je, da je Panete Nikos posljednji klub. Pa da. E, Paris Lille ma Odolo. Pa, sličan tip igrača. Za mene iskreno Paris Lille. Paris Lille. Kendrick Perry ili Jogi Ferrell? Ako uzmem. <laughs> Perry. Ne, ovo ovaj je bolji napadač. Bolji napadač. Pa, da meni, Ali ovo ovaj donosi jednu dobru energiju na, na terenu. Mm, dobro igra Kendrick Perry se u Nikahi jest, igravo, jest. toga. E, dobro, dobro. Jokić ili Bodiroga, teško je to ljudi da teško, poredimo. Dakle, teško. to su ipak dve žive legende ova i dalje igra. Njihov način na koji sa kojom lakoćem igraju, a tako su fizički specifični košarkaški. Dakle, Bodiroga sa onim šutim, sa onim dvokorakom, sa onim laktovima i Jokić koji radi kakve stvari radi, zaista je, zaista je teško, teško uporediti. E, Gillespie ili Hasan Martin? Eto ti sad. Pa ne znam, stvarno, mi, mislim da je Martin bolje se pokazao Olimpij, ako to, to ako pr pratimo kako je bilo tamo, nego ovaj u, u Bayernu, ali ajde vidimo da damo šansu čovjeku, odigruje tek nekih par minuta bez primljene lopte u pošteno nije uvatio. Jednu je skinuo, jednu blokadu je napravio i to je sve što je, što je napravio. E, pazio, ovo ili Tunđi, ovo Džobi, a podsjećam, ali... Lesor, opasan tip. Lesor ili Kaboklo, pa teško je reći, ali Lesor je ipak bio nezamenjiv. Meni Jeste, je a meni je Kaboklo sve strani. Jeste, definitivno. Mislim Čak... da može da igra i više pozicija i lepše da igra i sve to. Evo, piše, kaže Ivan, piše da Milko igra u Libanu. Eto ti. Igre šujek, Milko legenda. Uh, Šaknado <coughs> ili The Meg, odnosno Megalodon? <laughs> Tebe je Šaknado sigurno. Ovaj. Šaknado, pa ipak je to neprevazeđeno. Da. Megalodon je malo dete. Ovo je dobro. Treći kamer od sunca ili meš? Ja sam mnogo volio treći kamer od sunca. Jeste, bili su genijalni. Ali te i tvoja generacija, vratno, vi ste svi od da, da, 48, mi smo gledali meš u glavu. klub ili njeguški? To su opet vratno ovi... Ne znaš šta je jedno i drugi. Njeguški je ono što su nas jedno već kritikovali. Kako... Njeguški pick and roll. Da. Onda njeguški pick and da. roll. Pusti sa. A, karting, to su ovi ovaj momci. Da, i oni su dobri. Uh, isto podcast neki. Da? Aha. Da, da ja, dobri su. Livija ili Junior Soprano? Bravo, Zorane. junior, naravno, Livija. Livija mislim da svi imamo... Da se poistovetimo sa, sa onim što Livija radi. Ali dobro, to je nešto drugo. Dečko koji obećava ili mlad i zdrav kao ruža? Dečko koji obećava. Stalo ima na Pink filmu kako i ono slika Berčeka je... Ne, nagradno pitanje, kako se zove Slobodan Berček u filmu Dečko i Obećeva? Slobodan Berček. Šta ja sam rekao? Slobodan Aleksandar Berček. Kako se zove u filmu Dečko Dečku i Obećeva? Sloba, stari Berček. Ajmo, napišite nenagradno pitanje, ne imamo da li znate. Da. Zato što peva pesmu, kako ide pesma? Pišem se na sve. Takvo mi je ime. A zove se? Ne znaš ga nekako se zove? Ja Jedan poznat slik iz naše političke, našeg političkog Evo, života Bruno se zove Galer. tako. Ko je odgovorio tačno? Bruno. Bruno Kaboklo. Da, stiže ovde svašta. Si dao bio Slobodan Milošević? E, ma i stiže, koliko hoćeš. A, pa, to dobro. Bruno Galer, pa i makedonac je odgovorio ostalo. E, Kuzma, pitaju nas da li planiramo da posetimo ljudi na Twitteru. Iskreno ne, zato što Twitter je toliko daleko i Instagram meni generalno i Facebook i sve, ali Twitter mi možda i najdalje. Ako Objasni, objasni svoje, a, svoju verziju prema Twitteru. Ne, ne, u Twitter to da svako može svakom da kaže bilo kome na planeti šta misli. Meni to ne deluje uopšte ni pristojno ni normalno. Ne, ne, ne verovatno. Tako da, ovaj, prosto to me užasava, znaš. Ti možda nađeš neki tamo, neko ko se zove, da mu kažeš šta god hoćeš, bez posledica, bez ičega. Sumnjam da bi to radio uživo. Ako bi uradio, bilo bi kranja nepristojno, jer tog čoveka očigledno ne poznaješ, pošto mu ne bi pisao na Twitter, nego bi mu se javio i rekao, ej, stvarno si bez veze i jednostavno mi to ne prihvatljivo. I ta komunikacija, ne znam čemu vodi. I sad kažu, ima mnogo dobrih stvari, verovatno ima, ali ta. Kuzma mnogo neđe na Twitter, iz ovoga ste shvatili. Više nego govori što ga je banovao kad je bio nerozan. Varda ili Tarlać, Kuzma? Varda ili Tarlać? Da, teško. Pa... bi Tarleć ima dobru dobru karijeru, ali Vratko Varda je možda jedan od igrača sa najpodcenjenijom karijerom. Mislim da da je bio da je da je u, u lošem momentu došao u veliki grad u smislu da ga je svašta snašlo u Partizanu, da je imao jako težak uh, period od dolaska do samog igranja, uvek je negde bio neka rezerva, uvek je nešto bio nikako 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 ne onaj moment da se poklopi. I onda je Pazi, on je otišao bili do NBA, do NBA i bio u Bešiktašu jedan od najboljih strelaca i onda napravi, uvijek, uvijek napravi neki, neki gaf koji ga... Da, da se odresim, da. da. <laughs> ali ovaj, mislim da je, da, je, da je možda i nekad sam sebi bio najveći neprijatelj, ali da je znao da igra, da je imao dobre preispozicije, da je razumeo košarku, da je bio borac, da je znao da pogodi tri, da to onako napravi ozbiljnu seriju, on je stvarno bio igrač koji je imao, imao sve što treba. Jeste jednu sezonu celo? Jednu smo igrali je u Patrik. Da. bila cela? Čelo, čelo, da. da. Uh, Jelen Adams ili Napier? Pa Jelen Adams Napier definitivno. Napier više nemojte od... uopšte ga upotrebljavati, ni zašto. A pitali ste mene. Samo Hitler ili para... <laughs> Napier? Hitler. Perel <laughs> <laughs> ili uh, da Napier stvarno, ne znam s kimi mogli da ga uporedimo pa da kažem Adolf Napier, ili Šabaz, Adolf. <laughs> da, mislim da će nam biti poslije podcast, samo da ne dođe do ovih uh, oca YouTube-a. Uh, Kuzma Pitiju, uh, Jogi Ferel ili Jelan Smith, pa Smith, ne samo zato što je sad u Partizanu, nego ovo sa Ferelom, mi je zaista drago što se nije desilo. Verujem, ono što sam siguran da ne bi ostao duže od dva meseca. I ako je to bilo insistiranje Partizana, mora da postoji razlog zašto je bilo insistiranje. Ajde još par pitanja pa da završavamo. Uh, Brant ili Lebron, za mene definitivno Brant meni je žao što Kevin Durant nije u, u priči za, za najbolji igrači iza Jordana, ali kada poredimo Jordana Lebrona Bryant i Lebrona, ipak je Jordan broj 1. Po svemu, po, po načinu, eleganciji, pa i po broju osobnih titula. Dakle, zaista ne mislim da je umesno porediti Jordana sa bilo kim, ali ako moram da biram među Bryant i Lebrona, biram Bryant. Italijanska ili Turska liga u Košaci? Pa, potpuno su različite. Iskreno, Italijanska je možda interesantnija zato što ima e, domaći igrači Italijani nisu takve kante kao kao Turci. Dakle, drugi četvrtina u turskoj košarci ili poslednja četvrtina. Igrali pasarela, da... kad moraju da igraju domaći. Kuzma, znaš ti šta je ono? Svi moraju da igraju. I sad gledam u, ovom semu, gledam onaj Bodrum, Bodrum protiv Merkez Efendija. Znači, onaj To postoji, nisi izmislio. Čantitis. <laughs> Jevo te, čovjek pogađa trojke, sve okej, okay, ali kakvih tamo ima? Majti, bolje da ne pričam dalje. Lepota poroga ili poseban tretman, aj Kuzma? Lepota poroga. E, Milenko Topić ili Dado Topić? Adolf Dado Topić. Ja, ja pišem, da. Nisam teo. Adolf, previ previše pre, pre, smo puta večeras izgoli Adolf, pa zato. Ajde. Vunja Čarap ili Papuče? Papuče. Možeš budeš papučar, ne možeš budeš vunini čarapan. Ovo je dobro pitanje. Volim ovako pitanje koje nemaju nikakvog smisla, dobro su. Ketchup na pomfritu ili pored pomfrita? Ti volim ono kada je ketchup gore, pa, pa uvek sumaš. Da, kako god. D. Bost ili Erik McCallum? Mogu ti reći da sam ovih dana razmišljao bojici dosta za ovom periodu ovo. Ozbiljno. Dakle, D. Bost, pazi ti Galata Sari koji ima Kuzma Trenana, Zvezdana Mitrovića. Ozbiljno veliko iskustvo. Imaš Voldena koji igra Zvezdi Partizanu ko ima evroligaško iskustvo je ozbiljni igrač tako Volden. Dibost koji ima evroligaško iskustvo. Pa imaš, znači da ti na, nastim da ti nabavim navrat, znači, da imaš Klemana Prepelića u Galatasariju. I on je tamo. Da, Ta bre, imaš, kažem ti, u, znaš znaš kako bazu ima Galatasari, tu dugo oni Goxen Koksal je tamo legenda kluba, oni igraju Evroligu sa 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 tim. Koga nema tamo? tamo <laughs> nema nema, da nema koga nema. <laughs> Odovi kormak zanimljiv igrač. Ee i tako. Dobro, još jedno pitanje, pa idemo. Poslednje pitanje će biti za Kuzmu Podgorica ili Žabljak i zašto? Na, ja, žabljak, ipak Žabljak je mesto za odmor, Žabljak je mesto za uživanje. Sediš, gledaš, lečiš se, one vrhove. Hladno, leto, zimi, kad god oćeš, uvek ima šta. Uvek je ovo, interesantno i lepo se spava uvek i leti i zimi, tako da imam tamo neki svoj mir. Kad ćeš sledeći put? ne znam, sve deči raspust, znaš, od 29. do 22. Da vidim da ću sam da radim. A? Pa vidim da ćeš da radiš ovih, da tih, tih ovaj, tih da... dana. Da. <laughs> Mesecak dana. Da. Naravno, ne možemo, ne možemo sve vreme, ali možda u nekom momentu odemo, vidjet ću kakve rasporedi i ovih utakmica i svega, pa da se organizujem, pa neki live odande. E, imaš, ali... imaš u vidu, planiraš, pratiš kakve Ne, nisam planirao, nisam, nisam, ali prosto toliki je raspust, znaš, pitanje je šta će ovde da se dešava, što se klinaca tiče, jer i to je pakao. Jeste. Znaš, tako da, Treba smisliti nešto. I evo ti za kraj, ti to znaš, ja nam pojma šta je ni jedno ni drugo, pošto kafu nisam probao u životu, kao i mnogo drugih stvari. Espresso ili turska? Meni sad staviš jedno i drugo, ja ne bih znao da radim. Ma kako ne bi? Života mi. E, pa znaš, espresso bih rekao, na to sam se navikao, međutim dobra turska je stvarno nešto onako... A šta navičiš kad dođeš u kolniju? Ne, pa espresso, espresso, da. Ali dobro, ljudi koji prave domaću, s evo, da. Ali ovo, ljudi koji prave domaću, onda naš iako je dobro, onda bude stvarno i miris i, i, baš bude i u ostalom ovaj, tradicionalno kada je služa onim naš džezicama, to bude onako malo posebno. Ljudi, više od dva i po sata smo sa vama, moj Jasne. povratnički podcast, nemojte zameriti malo izbog glasa, izbog svega, malo sam pogubljen zato što jednostavno posljednjih 10 dana je bilo prilično Zeznu to, ali u četvrtak ćemo imati dug podcast, verovatno i najdužiji od kada radimo u ovom novom studiju i gledaćemo da ispratimo zajedno i meče koje je Partizan igra i koje je Zvezda igra i da budemo i malo i pre i posle podcasta i eto to je verovatno garantno jedno 5 sati zajedno, probaćemo to da izvedemo, e, tako da šta da vam kažemo, vidimo se u četvrtak, verovatno oko 6, ako ne onda se vidimo ono redovno proti, posle meča, Da biste znali o čemu se radi i da biste znali što se tiče informacija, možete nas zapratiti na Instagramu, a možete pratiti i naš taj community da budete subscribe-ovani na naš YouTube kanal. I na sajtu možete naručiti neke džidžabidže koje imamo i da se zahvalimo što su nas kontaktirali, momci 3x3 Humanitarni turnir koji je održan u nedelju, mi smo podelili tamo malo nekih nagradica i svi su srećni i dečko koji je osvojio najbolji, koji najbolji trošak, trošak, <laughs> najbolji trošak, trojkaš. Najbolji trošak. Milan, mislim da se zove, dobio je i naš duks, i, i, i šolju, i, i bočicu, i drago nam je. Česti da mu svima, jako nemam pojma o čemu se radi. I, i već smo podelili svega. tamo ko je šta uzeo. U svakom slučaju, uvek smo tu za takve akcije i hvala na društvu još jedno veče I vidimo se vrlo brzo. E, naši drugari iz Galensa su otvorili teretanu u, u Novom Sadu u prošlo četvrtka to smo malo ispromovisali, a da vas podsjetimo da e, u hotelu Zlatibor možete da slavite novu godinu, e, bit će jako dobro, tako da pratite i naše društvene mreže i taj plak ćemo da puštamo u narednim podcastima. U svakom slučaju, vidimo se u četvrtak. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.